bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Srđan Nogo, moj večerašnji gost, dobro večer. Dobro večer i zadovoljstvo je biti u vašoj emisiji. Hvala što ste ponovo došli. I to u godini koja pokazuje da će biti zaista zanimljiva, možda i presudna. Neki kažu da je 2008. bila jedna od ključnih godina koja je odredila pravac u kojem će Srbija ići, i da je 2022. takođe na Srbiji se nalazi na još jednoj prekretnici. Osjećate li to što bi rekao vladika Grigorije, izgleda se sprema neko nevreme, oluje ili lepo vreme, ne vidite ga, ali osjećate? Dobro, mi već duže vreme živimo u olujnim vremenima i definitivno je na svetskom nivou neko vreme ozbiljnih i velikih događaja i prekretnica. Kako će nam biti, zavisi isključivo od nas. Ajmo na aktualne probleme. Građanima stižu kazne zbog blokada saobraćajnica. Šta vi savjetujete građanima? Šta treba da rade sa tim kaznama? Pa, pravo da vam kažem, jedini način da se odbranite od tih prekršajnih kazni je upravo ono što ja radim već pet subota. Znači da izađete na ulicu da protestujete sa jednim od konkretnih zahteva, to je da se obustave svi prekršajni postupci. I organizator protesta koji je pokrenuo blokade povodom Rio Tinta je propustio da to, pošto je već imao i dogovor i razgovor i dogovarao povlačenje zakona sa Vučićem, propustio i da to bude jedan od zahteva koji vlast treba da ispuni. Povlačenje svih prekršajnih prijava i oni ljudi koji su već platili prekršajne kazne da im se vrati novac. Prirodno i normalno je bilo očekivati da će vlast iskoristiti represivne mere protiv naroda koji je izašao da protestuje onog trenutka kad se ljudi sklone sa ulica i da će krenuti da dolaze prekršajne prijave i nije rešenje da vam neko drugi plati prekršajnu kaznu. Na taj način ovo zadužuje s jedne strane, s druge strane vama se vodi to u prekršajne evidenciji, a to ima vrlo važan psihološki moment. Ko će sutra izaći na proteste kad zna da može da dobije prekršajnu prijavu? Zato se mora boriti da se za svakog čoveka koji je bio na ulici, koji je učestvovao u protestima, da se ne dozvoli. Znači, prekršajni postupak, da država mora da povuče prekršajne prijave, a eventualno oni ljudi koji su dobili prekršajne naloge i već ih platili, da im se vrati novac, da im se refundira ta novčana sredstva, pogotovo zato što su građani koji su izašli i učestvovali u blokadama bili u pravu. Da, tu pored pravnog imamo i moralni aspekt. Dakle, vlast je spoznala da su zakoni loši, građani su ukazali da te zakone treba promeniti i zbog čega treba kazniti državu, ne treba kazniti građana. Naravno, jer ja kad su mi pitali, pošto sam ja pozivao ljude da izađu na te blokade, gde ti stojiš, ja sam jasno rekao, ja stojim tamo gde je sve počelo. 7. jula 2020. godine narod je izvojevao prvu pobedu protiv režima Aleksandra Vučića i protiv celokupnog sistema. I krvava pobeda, znači kad su zajedno svi ujedinjeni stajali, i vakseri i antivakseri, i levica i desnica, i patrioti i građanisti. Znači, bez obzira na političko opredeljenje 7. jula i u događajima nakon 7. jula, celokupan narod je jedinstveno stajao i borio se da nas ne vrate u pritvore. Znači, dok oni prave proslave, izbore, stranačke skupove, slavlja, mi treba da budemo u pritvorima. I naravno da ljudi to nisu želeli. Opet ponavljam, krvavu borbu sa policijom uspeli su da ne budemo ponovo do dana zaključani i da imamo najblaže mere u Evropi i tu pobedu treba čuvati. Zbog toga sam izabrao tu lokaciju i naravno istakao jasne zahteve, a to je povlačenje svih prekršajnih prijava, obustavljanje postupka protiv Crnoga, zabrana kopanja i eksploatacije litijuma i pokretanje krivičnog postupka protiv batinaša, jer smo svi videli ljude sa čekićima i štanglama kako biju ljude u Šapcu. To je u ovom trenutku jedini način, znači vi morate da izađete, da pokažete svest, da se brinete o ljudima koji su na vaš poziv izašli na ulicu, učestvovali u blokadama i da sad vi za njih se borite da oni ne plate prekršajne prijave, da ih niko ne kažnjava, da ih niko ne maltretira. Jer znate kako funkcioniše represivni aparat? Odlično, oni neće da diraju organizatora, ali one koji dolaze evidentiraju i onda ih prekršajnim prijavama demorališu i odvraćaju. Jer ako se niko za njih ne boli, pa što bi onda oni su uslovi izašli da protestuju na ulicu? I ako mi te stvari puštamo, ako mi puštamo da nas ne kažnjeno tuku štanglama i čekićima, pa to je poruka da sutra kad izađete na ulicu čeka vam štangla u glavu. I zato mi moramo protiv toga da se borimo, doktori. To je jedna od najvažnijih stvari. A mi to, nažalost, olako puštamo i prepuštamo i na taj način ne vidim šta se ljudi sutra čude, zašto ljudi ne izlaze, zašto ne protestuju, zašto ne dolaze. Podsjetit ću vas, znači kad se desila prva blokada, organizator protesta nije uspio da blokira autoput.
Znači, Ćuta je bio zadržan tamo kod Palate Pravde sa 2000 ljudi. Samo Nojlović je iz pravca sajma isto bio nemoguće da izađe na autoput. Narod spontano okupljen je blokirao, znači, kod Sava centra autoput. I ne možete dozvoliti da Aleksandar Vučić, to je moglo, i svako je to trebao da očekuje, da će završiti odmazdu prema narodu. I te prekršene prijave koje masovno stižu u sve većem broju su odmazda protiv ljudi. A dokaz da su ti ljudi u pravu. Znate, u redu, ja se slažem, blokada puta jeste prekršaj. Ali zašto smo mi izašli da blokiramo put? Da. Država je povukla dva drakona koje je donela. Što je vrlo čudna pravna situacija. Znači, jedan je odmah izmenila, a drugi koji je bio usvojen, predsjednik Republike je odbio da potpiše, Skupština ga nije ponovo izglasala, nego ga je vratila Vladi Republike Srbije. Ali je tim činom pokazala da je narod u pravu. Ako je već narod u plavu, kako onda može da stiglu prekršajne prijave protiv tog naroda? To je potpuno, apsolutno nenormalna i logička, i politička, a i pravna situacija. I zbog toga mora se izvršiti pritisak, jer ovako, u sudskom postupku, pa nema šanse da se ljudi odbrane od prekršajnih prijava. A opet kažem, niko od tih ljudi koji izašao na protest ne želi da mu bilo ko plaća prekršajnu prijavu. On ne želi uopšte prekršajnu prijavu. A čekajte, kako bi to pravnim putem išlo? Ja se potpuno slažem, Savo Manojlovića, koliko sam razumeo, njegov dogovor sa Vučićem karakterišem kao vrstu primirja. Dakle, ne mira, ne dogovora, nego primirja. A kada se postiže primirje, jedna od prvih tačaka bi trebalo da bude amnestija za sve one koji su učestvovali u buni. Međutim, formalno, pravno, kako bi to išlo da se odustane od prekršajnog postupka? A povlačenje, znači, ko izdo prekršajni nalog, samo povuče prekršajni nalog. Šta je problem ako je MUP Republike Srbije izdavao te prekršajne naloge? Sud sa tim nema ništa. Tako je. Pa povučem sve prekršajne naloge. Drugo, u tom trenutku nisu još krenuli masovne da stižu prekršajne prijave. Prekršajne prijave stižu masovno tek kada su protesti splasili. Znači, evo sad, baš u ovoj nedelji vidim novi talas da se dosta ljudi javlja po društvenim mrežama da su im upravo stigli ti prekršajni nalozi. A možda Vučić razmišlja, ljudi, popustio sam, nemate više razloga za... Ali stižu iz one ranije. Razumete? Pa dobro, to je, jer, to je već niko nije luda, problematično. Niko nije lud dok je narod na ulici da tad pritiska. Ali kad se narod raziđe, pa naravno, kako to onda ide? Sad ću ja da se vama osvetim. Zašto? Zato što ste se drznuli da protestujete protiv mene i to je element odvraćanja. Da sljedeći put ne izađete. Da, da, opomena. Zato to ne sme da se pušta. Interesuje me vaša analiza. 2020. godine rekli ste da je to bila prva pobjeda, krvava pobjeda. Tako je. Tada ljudi nisu blokirali autoput, već je mjesto okupljanja bilo tradicionalno mjesto okupljanja, to je ispred Skupštine. Vučić je brutalno odgovorio na, hajde, po njegovom svedočenju, da je naredio policiji da interveniše tek kada demonstranti uđu u neku od institucija. Zaista ušli su u Saveznu skupštinu i krenula je reakcija policije. Kako ocenjujete da te 2020. godine samim okupljanjem ispred skupštine je reagovao svim svojim arsenalom, a sada blokadom i međunarodnih puteva su se incidenti dešavali, ali da kažemo da je bio izuzetno suzdržan da ne primenjuje onu silu koja mu je na raspolaganju? Pa, da li baš tako da nije primenio silu? Ne svu. Pazite, govorim, prva ne svu. Subota. Prva subota kada su krenuli protesti. Tad je bila i najveća frka jer je najavljeno bilo hapšenje. I, ponavljam, organizatori nisu uspjeli da blokiraju, ali narod spontano koji je došao s novobeogradske strane uspio da blokira autoput. I logično je bilo onda iz pravca Sajma ili Savske ulice vi nema šanse da izađete na gazelu, ali sa druge strane imate širinu i mogućnost da lakše blokirate put. I samo da budemo precizni, nije to zaustavljen međunarodni put i pravac kad ste blokirali gazelu. Jer imaju obilaznice i oko Beograda, znači oni koji putuju međunarodnim put i pravcima ne ulaze uopšte u Beograd. A i sami ljudi koji koriste autoput na trasi koja prolazi kroz grad mogu bez problema da izaberu neke alternativne pravce. Nije da nije bilo incidenata. Kako je krenulo u Šapcu? To je bio i glavni okidač za masovne proteste sljedeće subote. Policija nije intervenisala. A da li nije? Aleksandar Krstić? Komandir policijske stanice u Savskom. Znate vi kako je intervenisala policija 2020? Ne, slažem se. Zato kažem, zašto je metoda drugačija? Drugačije je bilo kolo. Znači, kad su već izašli na auto, pušao da radi. Zato što je hteo nešto drugo da uradi. Ako se sećate, pre drugu subotu, ja sam na svom YouTube kanalu, pošto se, evo, ovo je prvo gostovanje
od našeg prethodnog viđanja, kad sam bio kod vas gost, da sam se pojavio na nekom drugom YouTube kanalu, isključivo gostujem kod sebe na YouTube kanalu Srđan Nogo. I baš pred tu drugu subotu ja sam u svom video obraćanju upozorio na plan Aleksandra Vučića da te subote izazove incidente. Pogotovo na autoputu, jer kad zgazite pešaka na autoputu, vi nećete odgovarati. Jer pešak nema šta da traži na autoputu. Morali da bi odgovarao, mora se dokaže namera da je namerno teo da zgazi čoveka. Ali u praksi vi imate svake godine da neko strada na autoputu i bilo gde u svetu, nigde neće odgovarati. I pripremio je bio upravo takvu jednu situaciju. Da na takav način, da bi onda ljudi koji su izašli na demonstracije bili odgovorni i krivi za sve što se desilo, praktično zaustavi taj protest. Pa zamislite da biste mi dozvolio da neko te, pogine za vreme njegove vladavine? Samo da vam kažem, posle te moje emisije, sećate se, znači, ta subota bilo je incidenata kod Stare Pazove, bilo je na onom kružnom toku kod opštine Novi Beograd, ali ako ste ispratili ono gostovanje na funkcionera SNS-a iz Čačka, koji je javno na lokalnoj televiziji rekao mi smo imali spremne ljude da gazimo kolima, ali nam je stigla, posle moje emisije je stigla zabrana iz centrale da se odustaje od tog scenarija. Zamenik predsjednika Skupštine. Ne znam ja, neki Čačka, lokalni funkcioner iz Čačka, zaista meni nepoznat, ali sam video, pravo vam kažem, ne poznajem baš na lokalu koji su politički akteri, ali znam da je funkcioner, znači SNS-a iz Čačka i da je čovjek rekao da su oni bili spremni, da su imali spremne ljude koji bi kolima se zaletali u demonstrante, ali da je onda stigao nalog iz centrala da se odustane od takve akcije. Kada je akcija izvaljena? Znači, onda ne može, naravno, da se prijavljuje, jer je na takav način hteo sada da reaguje. A prve subote je upotrebio svoje parapolicijske odrede, odnosno batinaše, i na takav je način hteo da razbija blokade, što mu se vratilo kao bumerang. E sada, ali, opet da se vratimo, ne smemo da pustimo to. Aleksandar Krstić, komandir policijske stanice Savski Venac, major policije, onako baca ženu preko bakine. Pa dajte, ljudi, mislim, ono je, svi smo videli, samo, znači, tužioci u Beogradu nadležni nisu videli, znači, to bi trebalo, ako je bilo s novobeogradske strane treće tužilaštvo, oni nisu videli da je to bilo klasično prekoračenje policijskih ovlašćenja. Zamislite sad vašu suprugu, vašu sestru, ćerku, majku da onako bacu preko pakine. Kako čovjek da reaguje? To je policajac. Pa taj na prvim sljedećim demonstracijama, zato su ga skorili, nema ga nigde, zaslužuje kamen u glavu minimum. Mm-hmm. Da prođe mnogo gore nego oni iz majke Vrosime. Znaš što to liči? Objavljena je nova slika. I mi moramo da insistiramo da on odgovara. Ok, vidjet ćemo šta će se desiti sa njegovom karijerom nadalje. Izašla je slika da je jedan doktor takođe među onim batinašima u Šapcu, da im komanduje, da ih on povlači i kontroliše kada treba da izađu iz Škoda, kada ne. Šta vama to govori? Dakle, šta je sve njemu na raspolaganju? Ko su ti ljudi? Kako su plaćeni? Kako su organizovani? Ko ih driluje? I da li će biti ponovo upotrebljeni? Pa, pazite, vi imate taj neki, ajde, parapolicijski sistem koji je Aleksandar Vučić krenuo da uspostavlja. Nije to ni da je on izmislio, toga je bilo i ranije. 90-ih su bili batinaši koji su tukli demonstrante, pa kako je Zoran Đinđić održavao lider DOS-a na okupu preko Dušana Spasojevića iz Zemunskog klana. Znate, kad imate 20 političkih strana, kada svako misli da je najpametniji, potrebni su vam takvi mehanizmi. Tako je Aleksandar Vučić. Samo što je on otišao najdalje u tome i izgradio čitav paralelni sistem zato što on ne veruje institucijama. I zna da u nekoj nezgodnoj ili teškom momentu ne može da se oslovi na institucije. Zašto? Zato što unutar, recimo, policije ili nekih državnih organa postoje, totalno smo izbušeni. I postoje čitave divice, formacije i pojedinci koji su direktno pod kontrolom stranih službi. I onda on od prvog dana svoje vlasti se nije oslanjao na zvanični aparat sile. Zato nije imao potrebu ni ranije da upotrebljava policiju, nego imao razne Belivuke, imao je razne neke druge navijačke grupacije, private batinaše, obezbeđenja i ostalo. Sjetite se obezbeđenja predsjedničke inauguracije. Nije policija intervenisala, nego su intervenisale upravo te, ajde kažemo, private batinaške grupe. Znači, on se na njih oslanja, on tako i svojom strankom upravlja. Znači, nema zvaničnih stranačkih organa, nego razni komesari, razne Zelje, Malovići i ostali koji idu i uteraju strah u kosti. Tako i u državi. Napravio jedan čitav paralelni aparat sile
preko koga je rešavao probleme nezgodne i odnosno u svakom kriznom momentu pokušavao da se osvrne na njega. I kada smo već pomenuli 7. jul, sećate se da su i tada te grupacije bile uključene u prebijanje ljudi. Zato sam namerno spomenuo 7. jul jer je tada sinhronizovano delovala i uniformisana i neuniformisana policija, ali i parapolicijske snage. Zato kažem, tada je bila pokazna verba čime sve Vučić raspolaže. I odmah vas pitam, kažu ljudi, obratite se policiji. Ko čuva policiju? Znači, policiji da se obratite koji nije u stanju samo sebe da čuva. Već 2 godine privatno obezbeđenje čuva policiju. Znači, oni nisu u stanju, oni u sebe nisu u stanju da čuvaju, sad će čuvaju javni red i mir i građani. Ja treba da se njima obratim za, ne znam, neki problem koji imam, recimo za neko ugrožavanje sigurnosti, a oni ne mogu sebe da zaštite. I sad će ljudi reći, pa to je izvlačenje para. Ne, nije. To je upravo nametanje i uvođenje ovih para odreda u legalni, zvaničan sistem i nametanje njih iznad policijskih jedinica. Sjetite se da je Vulin pokušao da progura onaj zakon, novi zakon o policiji, gdje je hteo upravo da uvede kroz pomoć policiju da oni dobiju formalno značke, da ne moraju da imaju na divlje značke. To sam hteo da pitam, da li bi taj zakon, dakle, legalizovao takve naravno, formacije? To je njemu potrebno, jer on zna da ne može da se osloni u nekom kriznom momentu na zvanične institucije. Zašto? Zato što zna da ipak ima neko ko je moćniji od njega koji kontroliše te zvanične institucije. On je 7. jula imao punu podršku o svojih gazda da krvavo uguši protest i zato je mogao takvu silu da primeni. A sada ne? A bez takve podrške on ne može da povuče aparat sile. Znate, tada je izašao SAJ. Ja sam to pričao kod vas upravo u julu u emisiji. Znači, SAJ u svom opisu delovanja nema učešće na demonstracijama. Upotrebu SAJ-a, znači, bez obzira što naredi ministar ili bilo ko, znači Spasoje Vulović, koji je večiti komandir SAJ-a, zove u Ameriku i samo ako mu iz Anglije, iz američke ambasade kažu može, on pristupa i izvršava takav zadatak i takvu akciju. Moram da vas pitam za dokaze, jer i vlast optužuje i Savu Manojlovića i Kreni pokreni i Ćutu i sve te organizacije da su na platnom spisku Rockefellera, Soroša, stranih službi i tako dalje. Vi pak idete korak dalje. Vi zvanične institucije, elitne jedinice ove države optužujete, odnosno njihove komandire, komandante, da su pod direktnom kontrolom stranih obaveštenih službi. Ali ja vas da pitam. Kao što pitam vlast za dokaze, pitam i vas. Evo ja ću vam kažem. Šta mi imamo da jurimo ko radi, znači da li radi Ćuta, Sava Manojlović ili bilo ko, kad imate Aleksandra Vučića, koji sedi s Aleksandrom Sorošem, koji se javno fotografiše, koji sa njim potpisuje Open Balkan, koji ide u Ameriku kod Trumpa, a pre toga ide kod Džordža Soroša, smrtnog neprijatelja Donalda Trumpa, da sa njim obavi sastanak. Znači, koji dovodi migrante u dogovoru sa Sorošem, znači, koji provodi celu Soroševu agendu i sad on treba nekom u državi da pita, da priča, da radi za, ne znam, neku službu. Pitam za dokaze, ne za indicije. Čekajte, molim vas, kakve indicije? Znači, da li je Vučić potpisao Open Balkan? Jeste. Da li je bio prisutan Aleksandar Soroš? Jeste. Da li Aleksandar Soroš dolazi u Beograd i sreće se s Anom Brnabić i s Aleksandrom Vučićem? Sreće se. Da li Vučić kad ode, Soroš namjerno objavi sliku, bio je, i kad se sretnu u inostranstvu. To se može protumačiti kao da su identične političke agende. Čekajte, šta on onda on ima da zamera? Šta on ima da zamera? Ćuti, Savi Manojloviću, bilo kome. Kad mi ljudi imamo na vlasti predsjednik koji radi za njih i sprovodi njihove interese. Možda su im isti politički ciljevi, dakle, ukidanje granica, liberalno tržište. Sve je to lepo što su isti ciljevi. Pita neko narod da li to hoće. Pa glasaju. Kad su glasali? Kad je neko na izborima kandidovao tako neku stvar? Nikad nisu kandidovali neku takvu stvar. Znači, Vučić jedno priča svojim biračima na izborima. I narodu. Šta, potpuno drugo radi. Potpiše briselski sporazum 2013. Pobedi na izborima 2014. Potpiše IPAP sporazum 2015. Kako pobedi na biralištima 2016. Onda, šta ćemo još? Ajde, doćemo i u teme izbora. To moram da vam odgovorim. Ali me ovo zanima. Dakle, dokazi da li su elitne jedinice ove države pod kontrolom ljudi izvan granica ove države. Evo, ja sam to objavio i kod sebe na društvenim mrežama. Znači, setite se, kada je Nebojša Stefanović išao u posetu FBI u Americi. Znači, Spasoje Vulović ga uzeo za ruku i odveo ga u Ameriku. Slika koja je izašla, znači, Christopher Wray, tadašnji direktor FBI-a, sa njegove desne strane, znači kao desna ruka, ko je? Spasoje Vulović. Sad vi meni recite, da ste vi direktor FBI, dolazi vam ministar neke zemlje, u redu, ali vam dolazi komandir jedne jedinice, znači dolazi vam direktor policije, dolazi vam neki najviši policijski funkcionar, nego komandir jedne jedinice,
I sedi na sastanku gdje je sa vrhom FBI-a, sa ministrom policije zemlje i on vam sedi sa desne strane. Znači, direkt je uz Kristofera Vreja na slici sa desne strane. Znači, simbolična poruka, moja desna ruka, spasuje Vulević. Slučajnost? Pa kako može da bude slučajnost? Zamislite sad da krenete vi u nekoj delegaciji, recimo zvaničnoj državnoj, povede vas Vučić i sad vi sedite pored Putina, pored Bajdena, pored Angele Merkel, odnosno sad ko je novi ovaj, ili pored Makrona i vi sedite baš sa desne strane. Pa će reći, čekajte, ko ste vi? Znači, ne može, zna se šta je diplomatski rang. Drugo, spasuje Vulević, pa te škole je završio, jedini odavde iz policije, prvi koji je završio FBI u akademiju i jasno šta radi Saj. Znači, dva jedina stalna zadatka Saja su da čuva američku ambasadu, američkog ambasadora i ambasadu Izraela. Što je nekih 50 metara, jer su one jedna preko puta drugi u istoj ulici. Znači, to je stalni zadatak Saja. I ostalo po potrebi se angažuje, ali to je jedini stalni zadatak Saja, što je opet nelogično, jer unutar organizacijskog sistema Ministarstva unutrašnjih poslova postoji potpuno posebna uprava koja je zadužena za obezbeđenje objekata i ličnosti i sve ostale ambasade obezbeđuje ta uprava ili žandarmerije. Jedino, znači, američku i ambasadu Izraela obezbeđuje i čuva Saj. Tako je već, odavno. Znači, otkako je on, što kaže Vučić, ja sam mogao da uklonim Belivuka, kao što ste vi uklanjali neke druge. Nije to bila poruka tadašnje vlasti, nego je bila poruka s njegovim gazdama, koji znaju ko je i kako ubio Spasoja, Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića. Imate li još neke indicije da Vučića nema poverenja u uniformisani deo policije, znajući da su plate veće nego ikada u sistemu bezbednosti? On tako njih kupuje, tako je. Znajući da im pravi stanove po većim gradovima. Žandarmerija ima veću platu nego hirurg. Znači, pripadnik žandarmerije ima više nego hirurg. I on na taj način njih kupuje i zadovoljava. Ali, u svim kriznim situacijama, sem 7. jula, te su paralelno i zajedno radili. On je koristio privatne batinaše. Zašto nije ako je hteo da razbije, recimo, blokadu u Šapcu? A to je potpuno suludo. Ti ljudi koji su išli na taj skup SNS-a koji je bio tog dana u areni, mogli su da odu drugim putem. Znači, nije to jedini put kojim oni mogu da izađu iz Šapca i odu za Beograd. Znači, zašto nije koristio, recimo, policiju da skloni taj narod koji je zablokirao taj most? Ne. Nego je namjerno pustio privatne batinaše. Gdje ćete goru situaciju? Incidenti mu ne idu u prilog. Pa, pitanje je više i koliko on može da iskontroliše neke situacije. Nije slučajno izabran Šabac i ima tu i neke starih zasluga, obaveze i dužnosti koje mora da se vrati Zelenoviću. Na Zelenović, šta su pričali Vučić, Godfrey, on i Đilas pred izbore 2020. godine i da to ipak Vučić nije mogao da ispoštuje jer nije smeo svojima da kaže. Ali, to je poraz države. Ja nisam video, mislim, to... Sad zamislite, evo, vi ste, pored toga što ste i lekar i voditelj, i politički aktivan čovjek. Zar ne bi bilo logično, pošto smo svi opozicijalno nastrojeni, da nam to bude glavni zahtjev, jer se na tome ruši njegov sistem moći. Znači, uhapsi i procesuiraj batinaše i Šapca. I to niko živ ne spominje. Čekajte. Znači, imamo, svi smo videli. Znači, cela Srbija je videla. Ult. Znači, ono što zovemo kolokvijalno bager je u stvari ult. To je vozilo koje isključivo može da na gradilištima, na kopovima, znači da se koristi. Ne smije da bude u saobraćaju. Ako je u saobraćaju, mora biti na prikolici. Izuzetnim slučajima kratku deonicu može da se vozi, ali mora da ide ispred i za vozilo pod rotaciju. Znači, zato se policija sklonila, jer bi morala odmah da skloni taj ult. Što je skandal. Taj iz policijske uprave Šapca mora da odgovara koji je sklonio policiju. Krenete ultom da gazite ljude. A onda izlaze iz službenih vozila koje pripadaju gradu Šapcu. 20-30 momaka sa čekićima i sa motkama. I kreću da biju ljude. I sad smo to videli vi i ja. Svako ko gleda ovo emisiju je video. To je jeziva slika. Pazite, jeziva slika. Jedino nisu videli tužioci u Šapcu. Čekajte, ljudi, jeste vi bre normalni. Vi vodite postupak protiv Crnog, vi vodite postupak protiv onog mučenog traktoriste koji je dobio 2-3 udarca motkom u glavu zato što je svojim traktorom blokirao saobraćaj, a ove ljude ništa. To je, to nema, kakve izbori, kakva politička aktivnost u Srbiji. Ljudi motkama i štanglama bijete građane koji protestuju. Nema druge politike, znači sve ostalo mora da stane i mi moramo svi da idemo u Šabac i ispred suda, ispred tužilaštva, rok 24 časa. Gospodo tužioci, pokrenite postupak ili ćemo vam zapaliti tužilaštvo sa vama unutra. Kratko. Znate koliko bi mu trebalo da pokrenu postupak? Znate zašto je to bitno? Gde je Velja Nevolja? Pa u zatvoru.
Kad bi se uhapsili batinaši i Šapca, a ko će posle više da bije ljudi? Previše skupo i riskanto. Tada oni znaju da više Vučić ne može da ih zaštiti. Više niko od privatnih batinaša, njegovih i tog para sistema, ne bi izašao i tuko građani. I ostao bi potpuno ogoljen bez vlasti. Zato bi on pre dao sve nego te batinaše. E to, i na tome se lomi. I zato ja kažem, nemamo opoziciju jer ga svi pokrivaju. To je prvi i ostali zadatak. Pritisak na tužioce da pokrenu postupak. A kako mi zaboravljamo heroje, doktore? Čekajte, najviše ljudi izašlo upravo zbog tog crnog. Jer je okuražio ljudi. Pa, hteo sam da ga ostavim za drugi deo. Aha, dobro, onda neću da moramo na reklama, ali pored crnog, gospodina Noga ću pitati zašto jedna krvava glava može da pokrene proteste 1,5 miliona, dok druga krvava glava može da prođe tako nezapaženo i zaboravljeno. Zaboravljamo heroje, ali da ga ne bi zaboravili tog crnog, posvetit ćemo drugi deo emisije. Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Hvala što ste sa nama i posle reklama emisija Bez ustručavanja, gost Srđan Nogo. Da vidimo, kakva je to Srbija koja zbog Borkove glave raskrvavljene u Kruševcu ustane i ti protesti traju mesecima, a sada svi smo videli i štangle, što kažete, i gumene čekiće, i krvave glave, i pokušaj nanošenja teških telesnih povreda. Srbija je nekako anestezirana. Nema one mase koja se digla 2018. na 19. Pa, pazite, drugu subotu su svi zbog crnog upravo izašli. Znači, on je bio okidač za omasovljenje protesta i odmah je stalo. Znači, Vučić je brzo reagovao i ispumpao taj bes i nezadovoljstvo. Sad, ljudi ne mogu da se skupe spontano, neko mora to da kanališe. I to je taj problem što njemu svi daju pokrivalice i vađenje. Ali, kad ste već pitali konkretno oko crnog, mislim, imamo mi mnogo drugih krvavih glava. Pa Cvijan je u vreme kad su 1,5 miliona bio u najvećem jeku, svi lideri tadašnjeg Saveza za Srbiju, to je svedočio javno, ja mislim i kod vas u emisiji, ako se ne varam, Srđan Milivojević, su znali da je Cvijan mrtv, ali su ćutali, nisu to rekli. 2 godine su ćutali. Zar njegova glava isto nije bila vredna? Zamislite kakav bi to bio benzin na one proteste da se objavilo tada da je Cvijan mrtv. Pa imamo i druge slučajeve i druge ljude koje smo zaboravljali. Aleksandar Obradović, šta mu vredi što je postao ličnost godine i što su ga tapšali svi po rame? Jer mu neko našao posao? Nije. E tako i ovdje, crni, toliko je bilo natpisa po društvenim mrežama, šta je to dobio crni? Mora se seli Šapca, ostao bez posta, prete mu, ne sme da govori na protestu sledeće subote, zbog pritisaka i pretnji. Pa kakvi smo mi to ljudi? To je zaista pravo pitanje. Zato je pitanje. Opet, protest ulica, prekršene prijave, pokretanje postupka protiv batinaša i opuštanje postupka protiv crnog. Jeste pričali sa crnim? Ne, ja ne poznajem čovjeka, nikad ga nisam. Šta biste mu rekli? Sreo. Šta bi mu rekao? Mislim, svaka čast majstore, to je prvo što bi mu rekao. Drugo, ja sam malo bio iznenađen kad sam i video njegove advokate, kako su mu pričali o njegove odbrani, gde su napomenuli, kaže, pa mi ćemo ići na to, znate, njemu preti robija, ali mi ćemo ići da je on bio uzrujan, uznemiren, pa da je zbog toga imao smanjenu računljivost. Ljudi, o čemu vi pričate? Znači, to je opet zaštita sistema. On ima isključenje protivpravnosti u svojim radnjama. Zašto? Zato što je branio prvo svoj život. On je krenuo da zaustavi čoveka na bageru. Kaže, ljudi, jesi ti lud, gaziš ljude. Znači, spašavam živote drugih. Krajnja nužda. Čovek koji snima, šutira ga prvi nogom u glavu. I kako reaguje? Zamislite vas neko šutu nogom u glavu. Šta ćete kažeš, joj, izvini, nemoj više, ili ajde još jednom me šuti. Pa, brate, uzobranio se kao i svako što bi se branio. Jel pravnički ga, nije prekoračio? Kako prekoračenje, molim, šta znači prekoračenje nužne obrane? Zamislite sad onu drugu scenu, kad izleću ljudi sa čekićima i motkama. I udaraju vas u glavu. Kada vas neko udari čekićem u glavu, vi rekao ste malo prenošeni teški telesni povred. Čekićem u glavu kad vas udarite vi, ako ostanete živi, to je čudo. Znači, to je pokušaj ubistva. E sad, što znači prekoračenje nužne odbrane? Zato pivo. Ja da sam naoružan, vadio bi pištolj i pucao bi bez problema u svih 30-ih. Ne bi mi ruka zadrhtala. I to je najnormalnije. Branim sopstveni život, doktore. I ono, ali on kaže, ima hladno oružje, vi imate pištolj. Kakve to veze ima? Evo vam slučaj iz Amerike. U Kenoši, prošle godine na protestima. Ja bih volao da ovde važe američka pravila, ali ne vladaju. Kako ne vladaju, molim vas? Pa jer mi imamo zakon.
Imate i kod nas u praksi. Reći ću vam za Kyle Rittenhouse, odmah vam govorim i za dva slučaja iz naše prakse. Kyle Rittenhouse, znači, bio za godinu dana je okončan postupak, vrlo efikasno pravosuđe, moram da priznam u tom slučaju, oslobođen iz puške, dvojicu ubio, jednog ranije. Oni nisu bili naoružani. A on je imao automatsko oružje. A čekajte, on je bežao. Tako je, oni su njega jurili na polju. On je jurio, on je došao iz drugog, prešao je granicu druge savezne države, došao je, bežao je. Jer da su mi oteli, da su mi oteli pušku, ubili bi mene i ko zna koga drugoga. Potpuno druga situacija, pazite sud, nije druga situacija, slažem se, ali imate i ovdje kod nas, imate majora Požara. Pre par godina je bio slučaj, bivši pripadnik vojske, prebili su ga njih trojica, više puta su mu u kafanu dolazili, maltretirali ga, on je bio kratko bez svesti, osvestio se, otišao, uzeo pištolj. Našao ih je na parkingu i su trojicu ih je ubio. I oslobođen je. Osuđen je za pištolj koji je bio bez dozvole. Imate Sašu Bogeskog koji je izbao provali Kašavcigerom nožem u leđa u trenutku dok je on bežao iz njegovog stana. Oslobođen. Da. Znači, molim vas, ne, čekajte. Stavite se kao čovjek u situaciju da sad upadnu ovde kod nas u studiju. Kod vas, to jest. Upadnu sa motkama da nas biju. Kako biste reagovali? Ljudi, mene se zna to je strah, ja branim sopstveni život i izvinjavam se. Zamislite da mi je dete bilo na mostu u Šapcu, pa našao bi gde god da budu. I zato je insistiranje da sam crni, evo šta bi mu savjetovao, da njegovi advokati obavezno traže saslušanje tih batinaša. Jer to je idealno, onda mu postavljaju pitanje. Dobro, kako ste došli, kojim autom, da imaju registarske tablice, su ta automobili od Skupštine grada Šapce. Pa onda, ko vas je organizovao, da li ste imali čekiće, motke i sve ostalo. Oni bi lagali. Rekli ne. To vam je odmah osnov da podnesete krivičnu prijavu za davanje lažnog iskaza. Ja sam na taj način pobedio Nešu Rominga na sudu i Savu Terzića isto uhvatio u laži, u krivičnom delu. Znači, na taj način vi lomite sistem, ali taj pritisak mora da se vrši. Sad, mi da smo malo bolji građani, odnosno da ima neko da nas organizuje, pa mi bi bili svi već odavno ispred tužilaštva u Šapcu. Jer ne može postupak protiv Crnog da se vodi, da se ne vodi protiv njih. U redu da kaže tužilac, ajde svi na postupak pred sud, pa nek sud utvrdi ko je kriv. Ali da ide protiv Crnoga, a da ne ide protiv ovih, pa to stvarno je nonsens i apsurd. I sad zamislite te tužioce koje će sami sebe da biraju, a cela Srbija vidi ono što oni ne vidi. Ajmo o Crnom kao o simbolu. Dakle, mnogi ga doživljavaju kao odgovor građana na brutalnu silu i represivne... To je razbijanje straha. ...karakter ove vlasti. Dakle, da su građani... Da je pređena ta crvena linija gde građani trpe i počinju da uzvraćaju. Koliko je to opasno u ovoj izbornoj godini? A šta znači koliko je opasno? Čekajte. Zato što se strasti... Dakle, polarizacija se povećava, strasti bujaju, što je veće srce, razum je manji. Nisu to strasti, doktore. 10 godina nas neko maltretira. Kriminalci nam uništavaju živote. Šta mi treba, ćutimo raznim neboljama koji idu i maltretiraju sve. Zar to ne budi mržnju, bes, ogorčenje? Na šta mržnju i na šta bes? Izvinjam se, ali prema kriminalcima, apsolutno. Ne, pazite, šta znači druga strana? Ja nisam vidio neke pristojne političke aktiviste da uzimaju štangle, čekiće, da idu i da tuku. Znači, mi smo imali u istoriji, bio je onaj kontramiting, pa kad je upucan čovek, 96. Mi smo imali, ali to se skupila masa naroda i desila se. I to je to, posticanje strasti. Ali sve češće ćete vidjeti kvalifikaciju da je SNS političko krilo organizovano kriminala. Jeste, i ja da vas pitam, gde je ta Vučićeva baza? Znači, on je izgubio onu supstancu zbog koje je došao na vlast. Jer je obećao bio da će se obračunati sa prethodnim režimom, da će žuti odgovarati, da će biti patriota. Radio sve suprotno, niti je niko odgovarao, napunio stranku i vladaju mu sad mahom ljudi koji su ranije bili u sistemu, od Siniše Malog, Dane Brović, kakve oni imaju veze sa SNS-om, nemaju nikakve. Koliko je bilo ljude na ulicama tog dana? 50.000? Kad? U tu subotu. Nije ni bitno, ja vam kažem. A Vučić ima 20 i nešto hiljada ljudi u areni. Ima 20.000 u areni sa sve nalogom COVID vam nije opravdanje. Ako ste COVID pozitivni, morate doći da se pojavite. To su funkcioneri koji su natjerani. Dalje moguće. Tako je, to su dobili obaveštenje, ali to su funkcioneri koji su tu iz interesa, imaju interesi, natjerani su. Više nema nikoga ko bi kao običan čovjek izašao. Znači, on je već one, sećate se kad ima one svoje putujuće mitinge pre par godina. Tad je na silu video da ne može da skupi ljudi. I on zna da više za njega niko neće da izađe. I on ima samo kriminalce i batinaše i samo ove koji su na funkcijama imaju interes. Ali oni, kako bi vam rekao, jedni i drugi jako dobro znaju kad je kraj i vrlo će se lako izmaći. Pronalazim jednu logičnu nit u vašim odgovorima, a to je da 2020. godine kažete da je strani faktor dao Befel Vučiću da može
Znači, ko Milošević u 97. protiv Šešelja da može tako u krvi je. Da ugaši. Evo, neka kaže Vojislav Šešelj, kad je dobio Zorana Lilića, je otišao kod Slobodana Miloševića u kabinet da razgovaraju i kad je iz ormara iskočio Holbruk. I kad je rekao, on možda dođe na vlast samo ako bude mrtvih. Znači, može, nije nikakav problem, ali mora da bude mrtvih. Šešelj to nije hteo, zna da ako se tako dođe na vlast, kako da se tako i odlazi. Koliki je bio Orban, to trebao da bude da sakrije. Znači, slobodno pitajte Vojislava Šešelja da li je bilo tako i onda se sa Slobom izdogovarao koliko je uzo para, a da on kandiduje nekog drugog i da prepusti pobedu. E sada, da nastavimo u Vučiću. Dakle, jedno je 2020. ali drugo je 2021. u jednoj činjenici, a to je Rio Tinto. Dobro. Dakle, da li je nešto što obavezuje Vučića sada postalo njemu teg oko vrata koji on ne može da kontroliše i da tu vrpcu više ne može da prekine? Pa mnogo je tu pokazatelja. Znači, njemu se otvaraju razne afere. Rio Tinto je samo jedna od tih stvari i to su sve mehanizmi pritisaka. Mislite da je slučajno i ovo sa Elektroprivredom što se dešava? Pa naravno da nije. To su sve sabotaže. On vidi da njemu njegovi kopaju jabu i da mu rade o glavi. On je sve, samo nije glup. Znači, i pokvaren, i kriminalac, i lažov, i prevarant, i lud, ali glup nije. I jasno je njemu da to nešto reštima i ne veruje više svojim gazdama. To je jasno iz njegovog ponašanja. A sad, što se tiče Rio Tinta, mislim, tu su situacije vrlo jednostavne. Znači, Rio Tinto, ja se tu čudim, recimo, i tu opet dođe do te situacije, kao te 2020. kad ga je opozicija spasla, kad ga je N1 spasla, kad ga je Sedi Dole spasla, tako i sada, kako njemu daju izlazne strategije. Znači, posle svega onoga što smo videli, te prve dve, tri subote vezano za Rio Tinto, vi imate, ne na RTS-u, na N1 koja zaklina Tatalović emisiju, gde ona nađe čoveka iz Laznice, tamo iz Žagubice. Za Dandi, koji mrtav ladan kaže, pa dobro, malo nek nas struju, nema veze, bar ćemo imati gde da radimo. Ali dobro, to je paradoks. Ironično. Da, to znači ironično i paradoks, znate. Deca su mu inače u inostranstvu. Tako je, deca su mu u inostranstvu. Prikazano je na taj način. Koliko ljudi u Srbiji, koji će vam reći, nemaju leba da jedu, ne mogu da prehrane porodicu, nemaju šta deci da daju za ručak. I kažu, jao, potrovaće nas, znaš, Rio Tinto i ovi, oni kažu, znaš šta, ja i moja deca ne možemo da živimo, bit će vam isto kao i meni, pocrkaj ti vi. Znači, imamo mi mnogo siromašni, znači, to nije, mi sad mi pričamo o nekim problemima, mi ponovno pričamo o svim problemima. I ovaj narod je razbijen i nažalost, više niko se ne brine za tuđi problem. Zato i za Crnog baš nas briga, brzo ga zaboravimo, i za Aleksandra Obradovića brzo ga zaboravimo. Uzmite, gde ćete bolji primjer, Novak Đoković. Najbolji sportista, svi ga tapšu, slave, raduju se. Kad mu se desi to što mu se desi i kad pozove se na protest, dosta ljudi dođe. Znate, to je samo nas svoj problem zanima. I to je ozbiljno nešto što ne znam, to nije lako rešiti. Znate, jedan narod koji nije u stanju da odgovori na takve izazove. I kad je toliko razbijen, on neće imati budućnost. Nema šanse da se izvuče iz situacije u kojoj se nalazi. I velika je tragedija što toliko na političkoj sceni njih isto boli. Svi gledaju samo svoj deo kolača i baš im briga. Nestaćemo, pazite, mi ćemo svi da prođemo. Ako posmatramo Srbiju, sad zamislite, mi smo domaći životinje. Znate, neko je kokoška, neko je svinja. Svi će na kraju da završe ili u supi ili u kobasicama. Samo gazda ima neku svinju koju malo više voli, pa će je duže držati za rasplod, ali kad tad ona više isluži se, ide u kobasice. Tako i kod nas elita, političari, tajkuni, oni računaju da će duže trajati. Pa malo duže od mene, vas i običnog sveta. Ali ćete vi u kobasice i vaša familija, nećete uživati u tome što ste pokrali. I to je taj ozbiljan problem koji mi, nažalost, ne shvatamo. I totalna ta naša atomizacija je problematična. Da se vratim na Rio Tinto. Sad slušate, ljude, mi moramo nešto platiti Rio Tintu. Šta to mi moramo platiti Rio Tintu? Prvo, kod nas je sve državna tajna. Mi nemamo pojma ni o jednom ugovoru. Od Fijata na ovamo, sve su proglasili državnom tajnom i nije slučajno. To je upravo da ne bi mogli da u javnosti vidimo šta su oni u stvari dogovarali. Sad svi prebacuju jedni na drugi. Ako se sećate, kad je bila frka i kad je Vučić bio uplašen posle tih protesta one druge subote, on je, kad je trčao u Nedeljici, izašao i rekao, znate, to su prethodni potpisivali, to je u stvari bila poruka, ljudi, ja neću sam da tonem, vadite me iz ove situacije. Prvi je Tadić razumeo poruku i reagovao i krenuo da priča da je to Zoran Živković potpisao. Znači, da ga vadi, da mu pravi to vađenje. Znači, šta su oni svi dogovarali, koga briga? Svaki sve jedan posao u Srbiji koji se radi u državom je kriminal. Ne postoji nijedan posao da nije kriminal. I to se vrlo lako rešava kroz sudski postupak, kroz krivični postupak. Ugovori ipak obavezuju, pogotovo ako su međunarodnog karaktera. Svaki ugovor nije sporno, može da se raskine. I naravno postoje penali i obaveze, ali sve
što iz krivičnog dela apsolutno je ništa. I pleni se sve iz krivičnog dela, znači uhapsite. Jel Zorana Mihajlović potpisala, uhapsite Zoranu Mihajlović. Vi ako mislite da će Zorana Mihajlović da se junači, da robija 40 godina, neće. Svi će da ispričaju sve. Pošto je dat mito, pošto je bila ili ucena ili trgovina uticajem ili primanje mita, nešto od toga je bilo sigurno, to je ništavo. Sve što imaju iz tog pravnog posla se pleni i niste dužni nikom ništa da vraćate. I to je jedini način. To ne smije niko da kaže na političkoj sceni. To je veliki problem. Zato što za svaki posao, znači dalje međunarodnog karaktera, pa znate svaku donaciju koju su nam dolazili davali iz Evropske unije, pa mi smo vraćali od 30 do 50%. Svaki kredit kojim je Vučić zadužio Srbiju, pa tu 30% najmanje, ako ne i 50% vi dajete kreditor. Znači mi nismo dužni. Kaže da je vlada na korak do toga da raskine ugovor sa Rio Tintom, da plati šta ima da se plati. Onako krupijevski je pokazala da operemo ruke od Pilotovski. Toga, ali pa kao krupije kad odlazi sa stola i gotova je partija. I međutim, Aleksandar Vučić je protiv toga, a ona ne želi da vlada bude protiv odluka Aleksandra Vučića, već želi da bude jedan tim, citiram. A da li je to farsa? Da li farsa, kupuju vreme za posle izbora. Nema, samo pogledajte ovu situaciju. Ova iz Prodanovićka, direktorka Rio Save, Rio Tinta u Srbiji, u Gornjim Nedeljicama, je rekla meštanima. O tome je najnjedan javno iz ono zaštitio. Bez obzira koja je vlast, tako, Rio Tinto će ostati. Rio Tinto će ostati. Violeta von Kramon, koju je Zelenović dovodio u Nedeljice, isto rekla Evropi treba litijum i Srbije. I treća stvar, ko na političkoj sceni, samo je Savo Manojlović i ja ne znam da li su i Dveri, obavezali se i potpisali ono što traži SEOS, da će zabraniti eksploataciju litijuma. Znači, jasno je da je ovo isključivo politička tema i Vučić kupuje vreme, a ovi se prislanjaju zato što je nametnuto od strane medija sad kao jedna od najaktuelnijih stvari i pokušavaju na tome da učare. Rio Tinto je toliko moćna kompanija, njen budžet prevazilazi višestruko Srbiju. Nije njima ni stalo toliko da eksploatacije kod nas litijuma. Tog litijuma ima svukuda po svetu. Ali i te kako ima stalo da naplate. Što ne bi uzeli 3 milijarde od Srbije bez da otvaraju rudni polihu. Znači, ali je suština da mi nismo tu ništa dužni. I, pazite, takva kompanija može i da sačeka i da igra drugačiju igru. Naprimer. Oni su sad kupili, koliko su kupili hektara, ja mislim, 25% od potrebnih, je li tako? Ako stoji nešto hektara su kupili u Nedeljicama. Od ukupno 600, koliko su hteli. 150, ja mislim, su kupili. Sad zamislite, ok, evo, vaša vlada kaže, neće se vaditi litijum. I oni kažu, dobro, mi smo već vlasnici zemlje. Šta će nam ta zemlja, ne trebaju nam livade i pašnjaci, ne bavimo se poljoprivredom. Ali, pošto smo dobri samarinčani i humanitarci, ajmo da ovdje naselimo migrante. I tu zakucaju 10.000 migranata. Seljaci iz Gornjih Nedeljica će moliti Rio Tinto da otvore rudnik da im sklone migrante. A što bi Rio Tinto to radio? Pa, nigde nije radio. A zašto? Zato što ima super, znači toliko negativne reklame. Znate kakva će to biti u svetskim medijima pozitivna reklama. Oni su samarinčani i brinu o ovome. Srbija može da ne dopusti. Da li može da ne dopusti? Može, što da ne bi mogla. Lokalizacija migranata u strogo izbjegličkim centrima i to je to. Nije to. Vi imate potpisane i Dublinski sporazum i ugovor iz Marakeša. Ne obavezuju. Kako vas ne obavezuju? To vi mislite da vas ne obavezuju. Jeste Marakeški ugovor je isključivo... Marakeški ugovor su preporuke. Tako je, preporuka i politička deklaracija, ali Dublinski sporazum i tekako obavezuje. Drugo, to je privatna imovina Rio Tinta. Vi ćete meni da zabranite na mojoj privatnoj zemlji što ću ja da radim. Zato vam kažem, sudski postupak, oduzmete mu tu svu zemlju, završite sa Rio Tinto. Migranta ne možete u taksi da stavite i da ga vozate do granice, dakle krivično odgovarate za to, a kamoli da ga bez dozvole države... Evo ga Đoković. Znači, zahvaljujući situaciji sa Đokovićem, mi smo videli kako Australija radi sa migrantima. Imate ljude koji su 9 godina zatvoreni i napuštaju hotelsku sobu. Čekajte, kod nas vršljaju kuda god stignu. Čovjek je čamcem iz Irana došao i 8 godina pljačkaju, imaju krivična dela ubistava, znači postoje nekoliko ubistava koji su migranti izvršili najčešće unutar njihove zajednice i populacije. Svakodnevno krađe se dešavaju, znači bez ikakvih problema slobodno šetaju. Znači i po Beogradu, a zamislite gore na granici s Mađarskom u Banatu, onda je Majdan i Aranđelovo, Banatsko i to, tamo je haos. Kao što je bilo i u Koviljači, kao što je bilo i u Šinu, svugde gde je veća populacija migranta. Postoje li... Čekajte malo, mi kažemo Australija je uređena zemlja, pa što mi onda tako ne uredimo i ne ponašamo se prema migrantima? U kampove ne smeš da napustiš. Samo znate kako bi skočila tada Evropa i svet. Postoje li različit odnos pojedinaca
na političkoj sceni prema Rio Tintu i prema drugim zagađivačima. Odnosno, rekli ste da je samo Savo Manojlović i Dveri, da su decidno rekli... Koliko sam čuo na Twitteru, da. Dakle, pitanje je da li ste protiv Rio Tinta ili ste protiv ovakve eksploatacije litijuma, koja nužno tako dovodi je, do zagađenja. Evo, Rio Tinto izađe, uđe druga firma koja radi sa Rio Tintom. Sad oni mogu da vade litijum, a Rio Tinto ne može. Zato je nezgodno kad kažete personalno sam protiv Rio Tinta. Mm-hmm. Znači, to su smešne su to igre, naravno to može da se odradi, znači protiv eksploatacije litijuma. Šta je problem da mi kažemo nećemo taj litijum? Znači, sa tehnologijom koja sad postoji, vađenjem to nama nikako ne odgovara. Pa nije nikakav problem, ja ne vidim problem. I šta, obavezno... Samo ne vidim izlaznu strategiju. Kako ne vidite izlaznu strategiju? Krivični postupak. Znači, kogoda je potpisao, dalje Živković, dalje Tadić, dalje Koštunica, dalje Vučić, dalje Ana Brnabić, šta je tu nikakav problem? Znači, što ste ulazili u takve aranžmane? Kako ne vidite, znači to je... Ne vidim za ovu vlast izlaznu strategiju. A luster ili vetrogenerator? Ja više neću veselo da nosim na proteste, znači nosit ću ili luster ili maketu, neku vetrogenerator. To je izlazna strategija. Znači, pa nek bira, mislim, sam čovjek priča. Luster ili vetrogenerator. A dobro, nemojte mu davati ideje, sada malo je bez veze. Kako mu ja dajem ideju, on sam čovjek daje takve ideje. A dobro, to je metaforički, rekao, nije suicidalna osoba. Ja uopšte ne pričam metaforički. Mislim, čovjek voli život, voli vlast. Ne, pazite. Ne razmišlja o tome realno. Pa, o čemu on razmišlja? Njemu niko živi više ne veruje. Evo, uzmite, gde je Aleksandar Vučić trenutno? Malo je čudno da ga nema, da se oglasi ni za Đokovića, 22-3 dana ga nema. Za Republiku Srpsku da nije čestito dan. Da. Žalosti. Povuko se iz javnosti. Dario Kisić. Zašto? Pa, kakav je to čovjek i koliko voli vlast? Pa evo, on ima problem da njemu njegova familija ne veruje, znate. On je primio, navodno, jel te, 3 doze vakcine i booster, kao i cela familija, i mama, i tata, i Danilo, i Ksenija, bivša žena, svi su primili. Oni su svi po 2 puta bili u bolnici, svi dube žarijsku kosu. I Danilo, i Ksenija nedavno, i Angelina, i Anđelko, svi su bili nedavno izašli iz... Dobro, kako vi to znate? Iz bolnice, iz COVID režima. Pa imam informacije i obavešten sam čovjek. Jedini koji nikad nije imao koronu, Aleksandar Vučić, pa majkom. 3. januara sa Nebojšom Stefanovićem u kasarni u Pančevu, posle toga Nebojša Stefanović koronu, Vučić ništa. Kum Koke za koronu, Vučić ništa. Svi u njegovom okruženju, pazite, familija u kući i ništa. Pa njemu Ksenija više ne veruje, pa ona iz bolnice pustila onaj tweet za Gorana Markovića. Ona je za njega, mislim, kanaljenje, nije za Gorana Markovića. Dobro, jel... Znači, sad, kako je to moguće? Pa sad se sklonio, nije bolestan, nego se sklonio zato što ima problem što svi oko njega sumnjaju, čekaj bre rođeni, šta si ti to nama davao, šta ti to primaš? Jesi ti stvarno primio vakcinu i kako je moguće? Jel ti to imaš neki lek pa si imun na koronu? Nije možda znači, i... To je takav čovjek. Sad spekulišemo, a ja to ne volim. Vidite, nema šta, pitajte, zovite Kseniju Vučić pa pitajte kako to vaš muž nije bio, a vi ste već 2 puta bili, pa i vaš sin Danilo, pa i mama i tata njegovi, pa mislim... Malo čudno. Pa pitajte sve te njegove kumove. Svako razmišlja o tome, znate. Dobro, hajmo onda sa Rio Tinta na referendum. Ostalo je koliko? Još 4 dana do referenduma. Tako je. Evo, Rio Tinto vam je pravi primer kao i batinaši, kao i prekršajne prijave. Pravi primer da je pravosuđe to rešava. Znači, sud zabrani eksploataciju litijuma. Zašto? Zato što utiče na životnu sredinu. Zato što neki seljak iz Nedeljica, njegove krave će imati problem. Neće više moći da se bavi stočarstvom, neće moći više da se bavi poljoprivrednom proizvodnjom. I zabrani se eksploatacija litijuma. Mi da imamo sud, to bi radilo. Pazite, sud u Valjevu je to donao privremenu meru i potvrdio je. Da je privremeno zaustavio, to su radili zbog referenduma. Samo čekaju da prođe referendum, pa će to da dozvole. Nije litijum, naravno, samo u Jadru nađen, je na više lokacija po Srbiji. Ajmo korak po korak. Ja znam vašu opsesiju pravosudnim sistemom. Nije opsesija, zato što je pravosuđe ključna grana vlasti. Zato i kažem. Dakle, vi ste se posvetili, ste dobar deo života tome. Završio sam taj fakultet, u krajnjoj liniji. Šta radite 16.1.? 16.1. je taj referendum po kome pravosuđe postaje pa bogovi u Srbiji. Izuzeti od ovog naroda, stavljaju usta Srbije van snage. Jer po članu 2 nosilac suverenosti je narod, ali čitava jedna grana vlasti će biti oteta od naroda. Tako da taj član 2 slobodno možemo da pocepamo jer više nije tako. Šta vi radite 16. Pa i do 16. a i tog 16. sve će učiniti da se referendum otkaže. Da se ne dozvoli održavanje referenduma. Jer mi tu imamo jednu paradoksalnu situaciju. Imate vlast koja usvojila je promjene ustava i de alter ego Aleksandra Vučića Vladimir Đukanović izađe i kaže ja ću glasati ne.
A pri tome u Skupštini glasao za akt o promjeni Ustava. Imate predsjednika Skupštine Ivicu Dačića koji kaže ja bi sad povukao na sastanku EU konventa, znate, kad vas čujem ja bi povukao ovaj akt o promjeni Ustava, meni odgovara da padne taj referendum i ostalo. Pa čekajte, ko je vas natjerao ako držite 100% Skupštine? Koja je to vas sila onda natjerala da vi donesete takav akt o promjeni Ustava? E, imate drugu situaciju, imate opoziciju koja kaže pa vas to ne zanima. Kako vas može da vas ne zanima? Kad je ukinut cenzus. A još je luđa stvar, znate, jedan od dva zahteva koji smo pominjali za Rio Tinto je bila izmjena zakona o referendumu. Znači, usvojen je zakon o referendumu, pa je raspisan referendum za promjenu Ustava, pa je promijenjen zakon po kome je raspisan referendum za promjenu Ustava. To je taka pravna anomalija da nema dalje. Zbog svega toga bi morao da se otkaže referendum. Da li ste čuli jednu političku stranku da traži otkazivanje referenduma? Evo sad zamislite opoziciju koja izlazi na izbore 3. aprila. Zar ne bi bilo logično da kaže, ok, jeftinije da bude objedinjeno istog dana. Drugo, nama odgovara, jer tada imamo svi po dva člana biračkih odbora. Možemo da sprovedemo kontrolu. Treće, opoziciji odgovara veća izlaznost. I onda bi kroz kampanju za referendum mogli da podignu izlaznost. Ne, niko to ne traži. Imate upiranje iz opozicije koja učestvuje na referendumu da kažu da referendum ne može da se otkaže. Čekajte, kako ne može referendum da se otkaže? Lakše je otkazati referendum nego promijeniti donete zakone. Znači, to je tek bio pravni nonsens što su oni uradili i to je mnogo teže nego otkazati referendum. Imate i situaciju sa COVID-om, znači da će sad od praktično ovog vikenda bolnice biti u COVID režimu. Sve su to razlozi za otkazivanje referenduma. I sad, da se svi oni koji su pozivali za ne, da su izašli na ulicu u blokadu, znači svako ko je na društvenim mrežama rekao ne, da su svi ti političari pozvali ljude da izađu i da traže otkazivanje referenduma, referendum bi bio otkazan. A nemoguće dobiti bilo koji drugi odgovor osim da. Sve i jedan građanin Srbije da izađe i da glasa protiv promjena Ustava, rezultat bi bio da je referendum prošao. I ne može to biti tema za rušenje, kao uvatit ćemo ga u krađi i srušit ćemo Vučića, dve trećine ljudi ni ne zna da je referendum u nedelju. Za 4 dana. Ne zna. Ljudi su mnogi na odmorima, u toku je raspust za školsku decu. Ljudi otišli sa decom u selo na zimovanje, bilo gde. I oni koji znaju da je referendum, nemaju pojma o čemu se radi na referendumu, da li ste vi u medijima sa nacionalnom frekvencijom videli jednu emisiju posvećenu referendumu? Ne. Potpuno im je irelevantan referendum. Bio je, mislim, Milan Antonijević na RTS-u sa još nekim predstavnicima nevladnih organizacija. Ali, ajmo da stanemo ovde. Treći deo posvetit ćemo upravo referendumu, da vidimo stav Srđana Noga, šta raditi dalje, ne samo 16. već i 17. januara, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Ko kontroliše srpsko pravosuđe, ko sudi sudijama, kako ćemo pravosuđe imati posle 16. januara, a ima li boljeg gosta da odgovori na ovo pitanje ili na ovo pitanje od Srđana Noga. Dakle, ajmo da vidimo. Pravosuđe kontrolišu razni, ali pre svega stranci. Njima je interes da prođe referendum, zato će proći. Jer ne može Vučić da ne pokrade referendum kad krade izbore sve ove godine. Jer će mu stranci reći čekaj kako ti na vlasti druže i sad ti ovo nije prošlo. Sad ću da kažem za sve one koji su nas zvali da glasamo ne. Da li ste ikad čuli od organizacija koje imaju kontroler na biračkim mestima? Koliko imaju kontrolora i koliko su pokrili. Niste čuli. Zato što nema DJB na svim biračkim mestima po jedno kontrolora. U narodu se pogrešno pretpostavlja 8.500 biračkih mesta, pa sad DJB ima dva, Dveri imaju dva. Ne. Po jedan, zato što su stali sastavi biračkih odbora i sad na osnovu njihovog sporazuma koji su oni postigli sa vlastima, dobili su mesta u RIK-u i dobili su članove biračkih odbora u stalnom sasivu. Ali su dobili 1%. 1% zavetnici, 1% DSS POX i 1% Dveri. Znači, svi oni koji su pili vino na koktelu, oni svi zajedno, ja pitanje da li imaju, nisam uspio da nađem na sajtu RIK-a, da li imaju, da su pokrili da te 4 organizacije, bar na svakom mestu, imaju po jednoga. Ali hipotetički da su pokrili, što znači da DJB ima 25% biračkih mesta, Dveri imaju 25%, zavetnici 25% i DSS POX 25%. Po jednoga. Da li su rekli koliko su do sad pokrili od toga što im je pripalo? Koliko su ljudi prikupili, jer su poslali javni poziv preko društvenih mreža ljudi da im se javi. Pa tu se javilo masa naprednjaka.
Pa da li su rekli kakvu su obuku dali tim ljudima? I kako mogu da odgovore na ovo uputstvo za glasanje van glasačkog mesta u vreme COVID-a? Kaže, predviđena su pravila za glasanje van glasačkog mesta koji podrazumevaju da je lice koje prima o tome obaveštenje dužno da glasača upite o razlogu zbog kojeg neće glasati na glasačkom mestu, odnosno da li je obolio od korone. Ako građanin boluje od korone, ima simptome te bolesti ili mu je određena mera karantina, članovi glasačkog odbora sve radnje za glasanje obavljaju ispred ulaznih vrata stana, odnosno kući u kojoj boravi osoba koja glasa. Glasač obolio od korone ne sme da ima direktan kontakt sa glasačkim materijalom i može da glasa isključivo uz pomoć pomagača, koji umjesto njega preuzima i predaje glasački materijal povjerenicima glasačkog odbora, uključujući odgovarajući identifikacioni dokument, navedeno između ostalog u uputstvu RIK-a. Što znači? Što znači? Drugi glasa. Pa naravno. Sad vi meni recite, vi imate jednog člana na biračkom mjestu. E sad, Omikron soj izaći će na 20.000, vjerojatno sutra, preksutra, zaraženih dnevno. I sad, svaku u zadnjih 10 dana krenulo je ono 9.000, pa raste, to je već u startu nekih 200.000 birača. A da ne govorim koliko još, ko zna koliko će se prijaviti, jer svaki put imate određeni procenat ljudi koji glasa van glasačkog mjesta. Vi imate jednog kontrolora na biračkom mjestu, da li on ide na glasanje van glasačkog mesta ili čuva glasačko mesto. Ne može da bude na istom mestu. Znači, nemoguće iskontrolisati. Tako, pa nemoguće iskontrolisati. Drugo, šta to znači imate simptome? Koji su simptomi Omikrona? Curi mi nos, mislim, ne razumem. Da. To je potpuno suludo. I tako će naprednjaci sve svoje da prijave, jer masa njih neće izaći. I onda će im ići na kuće i na taj način će ih izvesti da glasuju. Dovoljno je 30 glasova po biračkom mestu. To je 240.000. To je nedostižno za sve ostale. Za da, sad dođe vam na vrata, pošto vi ne smete da pipate glasački materijal, ja vas pitam, gospodine Dikiću, da ili ne? Vi kažete ne. I ja već imam zaokružen listica ne i pokažem i kažem, evo izvolite, vidite, kolega, molim vas, stavite tamo, vi ne smete da dirate jer ste zaraženi koronom. I ja samo posle imam od 500 ljudi koji obilaze, imam 499 nezaokruženih i jedan ne koji vrti. I samo zaokružen, svi su glasali da. Znači, hajmo, o čemu mi da pričamo, mi date, ljudi? Da mi... Kako mislite da zaštitite referendum? Učešće na referendumu, pa jasno je da je davanje samo legitimiteta i da je odgovor da. Ovi koji bojkotuju isto daju legitimitet, ne smiju da se izjasne. Zato je napravljen jednopartijski parlament. Malo pre ste pomenuli Milan Antonijević. Mm-hmm. Najbolje je to osteku. On je nedavno u emisiji, ja mislim da li je gde je gostao, možda baš to na RTS-u, je čovjek rekao samo ovakva jednopartijska skupština je mogla da usvoji akt o promjeni Ustava. Utisak nedelje. U utisku nedelje, bravo. Znači, samo tako, pa onda da se vratimo. Zato je bio bojkot, ja sam o tome pričao septembra 2019. Ali da se vratimo na onaj čuveni sastanak na Fakultetu političkih nauka. Uveče u 11 sati ih zovu, sutra ujutru u 9 se pojavite. Svi došli, lideri svih političkih stranaka, ajde, nije bio Vučić, ali su bili Stefanović i Đukanović iz SNS. Svi se nacrtali i, naravno, kamera N1. Rečeno im je, neće se snimati. Samo da ih snime, da ih stave na pravo mjesto, da ih ponize, da snime kako unose posluženje, pečenje, samo je muzika falila. Na tom sastanku da im se kaže ko su, šta su, gde su i ko se pita. Pazite, kurvu da zovete u 11 uveče da vam dođe ujutru u 9, vi je plaćate. Nema šanse da je dobijete. Oni su se svi morali da nacrtaju. I to je dokaz ko je zaista pravi gazda i šta je tada dogovarano. Ali propali su razgovori. Pa da li su propali? Pa nisu uspjeli da izvedu ovu pa demokratsku opoziciju. Pa sad vam je Milan Antonijević rekao, samo jedno partijski parlament je mogao ovakvu promjenu ustava. Zamislite da je Đilas bio u parlamentu pa mora i onda glasa za da. Pa neće, nije teo čovjek to da uradi. Tu je drugi problem nastoji, zašto je Vučić u problemu? Zato što on nije samo ovo trebao da uradi, nego i Kosovo. E onda on menja dogovor i kaže, ok, ja ću sad ovo, pa onda sljedeći parlament zajedno svi Kosovo da radi. I onda mu je problem nastao što su gazde rekli u redu. Jer on zna da to tako ne funkcioniše. Ne može on da menja dogovore. Ne može on da vrda. Čim su oni to prihvatili, znaju da mu rade o glavi. On ima poverenje u Đilas, apsolutno. A zna da se Đilas ne pita. Kao što si on ne pita. I vi imate opet tezu, te sabotaže i... Vi imate tezu da je Đilas već prihvatio ono što strani faktor nudi i zato Vučić optužuje Đilasa da radi za strani faktora jer zna da mu... Pa jedan zanje. I drugi, šta mislite da oni imaju mogućnost da kažu ne? Oni su dovde u kriminalu, znači, jedan i drugi i jako dobro znaju kako to funkcioniše. Ako vi mislite da stranci s vama pregovaraju, nešto razgovaraju, pa jok, daju vam, dovedu vas u prostoriju, daju vam da čitate materijale o vama, kad pročitate i kažete, je vam sad jasno, hoćete sad ili lisice na ruke ili ovi kažete u redu, tad idete s političarom da se vidite, političar vas pita, jeste sve razumeli, jesam, evo potpisuju i on sve potpisuje što treba i tako se završavaju razgovori sa strancima. I to tako funkcioniše 20 godina, ljudi, o čemu mi pričamo.
Znači, mi smo okupacija i kolonija. I sad treba nazvati stvari pravim imenom. Jer ako se razgoliti kolonije, a znači, onda znate da imate posla sa okupatorom, da nemate političare domaće nego saradnike okupatora, da nemate zakone, ne poštujete okupatorove zakone. I okupacija se ne ruši izborima, referendumima, nego se ruši na ulici, motkama i oružjem. A pitali ste me čije je pravosuđe? Ne, sad ću... prvo ću vas pitati, dobro, vezano za to, pošto smo napravili tematski skok, prvo ću vas pitati, ako vi znate kako se radi sa političarima, kako se onda radi sa sudijama? Isto. Pa kako mislite da se radi sa sudijama? Evo sad ću vam reći. Evo ovdje, kod mene stenogram, odnosno transkript razgovora. Znači, razgovor iz 1997. godine. Vraćamo se kad je sve počelo. Počelo je 96. ali što se pravosuđa tiče, sastanak iz 97. godine. Sastanak između šefova američke službe bezbednosti, konkretno slučaju CIA, i srpske službe bezbednosti. U Beogradu, jel te, na Seljaku su bili sastanci. U tom trenutku? U tom trenutku, tako je. Jovice Stanišić je na čelu srpskih bezbednostnih službi. Kaže, tema sastanka pravosuđe. Kako funkcioniše pravosuđe u Americi, kako američke službe rade sa pravosuđem. Znači, to je jako zanimljivo i sad Amerikanci, pošto dugo traje čitanje stenograma, ja sam to čitao kod mene na YouTube kanalu, jedno 50 minuta bi trajalo sve da se pročita, pokušat ću samo najvažnije stvari da vam kažem. Znači, Amerikanci su došli posle Watergate u određene probleme, jel te, kad se na sudu pokrene pitanje ovaj radi drogu ili je terorista, a radio sa CIA-om, i onda su donijeli jedan vrlo zanimljiv zakon za koji većina Amerikanaca ne zna da postoji, zovu ga sivi zakon, a to je, znači, zakon o zaštiti poverljivih informacija, o postupu sa poverljivim informacijama. To je zakon iz 1980. godine iz Kongresa. Zato se vraćamo na ono što sam ranije rekao. Svi ugovori sporni, od Rio Tinta do Fiata, nose oznaku državna tajna. Odavde ideja za sve te stvari došla. I oni praktično potpuno derogiraju američki sudski sistem. Znači, vi znate da recimo u Americi sudi porota, ne sud. Oni su u stanju da izuzmu sudstvo iz porote i da u roku od 4 dana, ako treba, donesu odmah na apelaciju strane sudije odluku koja može biti usmena. Tim znači, zakonom potpuno derogiraju, tako je. Tajni sud. Pa da. Znači, vi možete, ne, jedna od stvari je tajni sud. Znači, vi možete, znači, da oduzmete sudi i predmet. Tako odmah prebacite na drugi stepen. Možete da dođete do toga da recimo ona, znate kad smo mi dobijali one ugovore, kao pa je sve državna tajna, pa imate samo jednu reč, a ostalo sve zacrnjeno. I tako i u Americi. Znači, sve vam je zacrnjeno, ne smete da pričate, čak ne smije na neko pripremni za suđenje, ne smije da bude prisutan advokat od optuženog, okrivljenog. Ne smije njegov advokat da bude prisutan. Znači, samo su ljudi iz službe, iz Ministarstva pravde, tužilac, sudija i okrivljeni. Znači, imaju nešto što kaže, zovemo je demokratija u akciji. Ono, otprilike, kad god imamo problem, sudija nije kooperativan, onda primenimo demokratiju u akciji. Na kraju, znači, bukvalno ono, američki državljani kaže, što kaže, tužite me, ja kažem, super, volim što sam u Americi, jer imam tu slučaj privilegija državne tajne, možda me tužiš, ali ja samo kažem, CIA, klasifikacija i ne vredi. Sud je obavezno izlaze u susret i naravno postoji tajni sud, to što ste rekli. Tajni sud, gde je 7 federalnih sudija, 2 iz Vašingtona, to je sud za koji malo ljudi u Americi, znači, zna da postoji, znači, 7 posebno izabranih saveznih sudija, koji imaju dugogodišnje iskustvo, provereni su i patriote i odlučuju o primjeni, recimo, tehničkih mera, špijunaži ili bilo čega, građana, državljana Amerike, odnosno na teritoriji Sjedinjenih Država. Što je jako zanimljivo, jer CIA nema nadležnost da deluje na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država, kaže, više hiljada slučajeva su bili umešani. To je jedan, znači, ne priča Srđan Nogo ovo priča jedan od šefova, jel te, američke CIA. I šta je ključna stvar kada od strane srpskog kolege bude upitan, odnosno bude konstatovano, kaže, vi ako ovo budete kod nas uspjeli da implementirate, pa vas treba zlatnim slovom upisati kao zaslužnog za donošenje zakona. Znači, on im objašnjava kako funkcioniše pravosuđe u Americi. Znači, stenogram i transkript pogledajte na mom YouTube kanalu Srđan Nogo, da ne čitam sada sve, jer definitivno posebna emisija ovo zahteva. Kako, znači, praktično stavljaju američke zakone van snage, jer čovjek kaže, vi kad biste ovo pričali nekom u Americi, on bi rekao da gledate previše hollywoodskih filmova i da je ovo nemoguće. Kako je to veze ima sa nama? Tad su objasnili, znači, prepustite nama pravosuđe, imate i druge sastanke, ja sam rekao, ovo je samo jedan stenogram. Ovo je sve snimljeno i audio i video. Na RTS-u, na nacionalnoj frekvenciji, uživo, možemo da gledamo snimke. Nikakav problem, samo mora da bude uživo.
Tada, znači, to je 96. 7. krenula je priprema, jel te, i za 5. oktobar i za preuzimanje Srbije. Kasnije su nastavljeni brifinzi u vladi i to je sve dokumentovano. Znači, od 2001. pravosuđe je bilo ključna stvar. Jer kad preuzmete pravosuđe u svakoj državi, počeo od Amerike, znači od 1980. oni kreću da stavljaju pravosuđe pod kontrolu, zato Soroš više para ulaže u izbor tužilaca nego u izbor političara. U svakoj državi u svetu, kad izuzmete pravosuđe, vi u stvari kontrolišete tu državu, jer je ona iznad političara. Da li je nešto kršenje zakona, da li je nešto zakon, to ceni sud. E sad zamislite, evo, pominjali smo prekršene prijave, jedan paradoks. Znate kako će se suditi ljudima za prekršene prijave? Policajci koji su ih navodno legitimisali i pisali te prijave, bit će saslušavani bez njihovog prisustva. Jer prekršeni sud kaže, ne otvaram ročište, nisam onda dužan da obavestim okrivljenog, saslušam policajca, onda vas zovem da se izjasnite o njegovom iskazu. I to ne piše nigde u zakonu, to je protivzakonito. Ali oni kažu, pa mi imamo praksu, potvrdio je apelacioni, vrhovni, kasacioni sud, da smo mi u pravu. Samo koga briga za odluku Vrhovnog kasacionog suda, gde to ljudi pišu u zakonu. Znači, njima ne treba zakon. Oni mogu da izmišljaju zakon, oni mogu da idu suprotno zakonima. Što znači da nam je najvažnija grana vlasti. Reforma pravosuđa. Znači, tako je. Znači, najvažnija, i kako onda odgovarate? Najvažnija grana vlasti vam je pravosuđe. I oni su lepo rekli našima. Kad mi kontrolišemo, to je onda apsolutno sigurica za vas. Dok radite za nas, vi ne možete da odgovarate. Jer imate rizik promene vlasti. I onda nova vlast može da vidi šta ste vi radili. Dok služite nama, nećete odgovarati. I ljudi, od 17. Zagorka Dolovac je najmoćnija žena u Srbiji. Najmoćnija žena u Srbiji je Zagorka Dolovac. Od 17. januara, jer ona odlučuje pokretanju krivičnih postupaka. I sad ja slušam revanšizam, lustracija, hapsit ćemo, procesuirat ćemo, kako? S ovim sudijama i tužiocima. To je nemoguće. Drugo, ne sme niko, shvatate da niko ne sme da se zameri, jer su svi u fiokama. Pa Zagorku Dolovac, inače, ona ne može sama, to Amerikanci moraju da odobre. Ali Zagorku Dolovac je doveo Bojan Pajtić. Izabrali je Demokratska stranka. 2015. svi glasali za nju. Nije ona Vučićev kadar. Vučić bi nju sklonio, ne sme od Amerikanac. Znači, u njenoj fioci su svi. Znači, buni se Marinika Tepić, kao smetam, evo, izvučen iz fasciklu. Šta si sve radila ti, Marinika, sad kad ti otvorim 10 afera i postupaka, gotova si. Znači, ko sme da se zamera pravosuđu? Znate, morate biti ozbiljno čisti, pa opet mogu da vam isfabrikuju 1001 aferu. Da vas nevino drže u zatvoru. Šta onda dobijamo posle 16. Ako referendum prođe? Dobijamo zaokruženo ovo što je počelo od 97. poslednji korak je zaokruženo. I posle toga, znate, možete da razrešavate sudiju i tužioca. Inače, pitali ste me ko njima sudi, pa sami oni sebi. I do sad nijedan nije odgovarao za kršenje zakona. To je jedina profesija koja ne krši zakon, jel te, u Srbiji, navodno. Onda možemo da ih razrešimo samo ovako. Kao Batri Đuković. Znači, Batri Đuković, inače profesor saobraćajnog fakulteta u Beogradu, penziji, rodom iz Crne Gore i u Baru, nezadovoljan radom suda, podnosio prijave i sve, ušao naoružan i ubio Miloriju Pejović sudiju i ranio drugog sudiju i rekao, sad ću vam ja presuditi. I pucao u njih, znači Janković Đorđe advokat bio i sudija Šupegljav Željko, kaže, sad ću ja da vam niste morali primjer iz Crne Gore, imali ste primjer iz Odžaka i tu je čovjek ubio i sudiju, mislim, i advokata, ali nije to rešenje. Ali to je jedini način. Ja odmah kažem, evo sada, svako ko je podno krivičnu prijavu protiv sudije, tražio izuzeće, predstavku, evo ja im kažem, ljudi, sudijama, tako je, svako ko je tako uradio, preduzeo, ja stojim iza svojih reči, kad budem došao na vlast, ako ikad dođem vlast i budem u prilici, momentalno ste abolirani, pomilovani i obeštećeni za svaki dan u pritvoru. Znate zašto, doktore? Znači, pominjali smo Čekić i Štangle. Kad krene neko 30 njih da vas bije Čekićem i Štangleva, vi ste život ugroženi, ne možete da preživite tako nešto. I još je gore kad sudija i tužilac, koristeći moć koju ima i državni aparat sile, krene da vas stavlja u pritvor, otme vam firmu, uništi vam porodicu, osiromaši vas, otme vam dete i sve ostalo. Znači, vi protiv velje nevolje možete da se branite, izvadite pištolj, pucate, pa ako preživite. A kako da se branite od sudije tužioca? To je mnogo gori kriminal nego ovo što se radi. I apsolutno, znači, to je samoodbrana i borba za život. Kao što bi odmah uveo naš ustav kao Amerikanci da svi mogu da kupe bez ikakvih dozvola i kakav MUP oružje da ga nose i da ga imaju. Naravno, ako ga zloupotrebiš, kazna. Jer sad kriminalci imaju na crno, jedino pošten svet je razoružan.
I sad treba da mi maltretiraju policajci, sudije, tužioci. Ja uradim sve po zakonu, podnesem prijave, krivične, predstavke, žalim se kome. Kad institucije ćute, jedni druge pokrivaju. Dovde su u kriminalu. Kad ste pitali čije je pravosuđe, keš je tu najmanji problem. Svi su korumpirani, ali keš je najniži nivo. I pitajte advokate koji rade kombinacije i završavaju. Kad odu kod nekog sudije s kojim već imaju kombinacije, on kaže ne mogu, naredili odozgo. A pitajte onda neke političare koji imaju uticaj, recimo ovom trenutku. Odozgo možda bude vrh vlasti, a možda budu i stranci. Jer i neki iz SNS-a koji sad imaju uticaj na pravosuđe, kad dođu da nešto završe, ovi kažu ovo ne može. E onda svi znaju da je frka, da su se direktno umešali stranci, op, ručna i beže. To je ozbiljan problem. Zato na vrhu su stranci, a utice imaju i službe. Dobro, naše službe rade za strane službe. Znači, i službe, i političari, i sudije, sudije sude. Pa pazite, imate 2.500 sudije, 1.000 ih ima člansku kartu SNS-a, 1.000 člansku kartu DS-a, ostatak ima člansku kartu SPS-a. Neki imaju po 3, recimo ZŠ iz Višeg suda ima i SPS-a, i SNS-a, i DS-a člansku kartu sudije. Kolekcionar. Tako je, kolekcionar. I sad političari misle, radili smo zajedno, mi smo ih zadužili, znamo dosta o njihovoj korupciji, imamo članske karte koje mogu da ih razreše. To sve je tačno, dok ne dođe onaj jači, a to su stranci. Kad stranci kažu, to je kraj. Na ovaj referendum ne odgovara nikome, ako mislite da odgovara Vučiću, ne odgovara, ako mislite da odgovara Đilasu, ne odgovara, ali ne smiju da se zamere strancima, ne smiju gazdama da se zamere. I to je problem. I imat ćete, znači, 17. slavlje od Pinka i RTS-a do N1 i Nove S. Pa evo, Vladu Gajića ne puštaju da priča koji visi po N1, da sad priča protiv referenduma. Znači, to je globalna agenda, agenda gazda i ne može niko da čuje ništa protiv. I kako ćete da dokažete izbornu krađu, kako ćete da motivišete ljude za izbornu krađu na referendumu? Zato je referendum prevara. Ali nije bojkot, ono ignorišem, boli me uvod, nego to je nezameranje, nego bre, ne može da se održe referendum. Borim se, tražim, u krajnjoj liniji lomim bre kutije na dan referenduma. Znači, otimaju nam vlast, jer sledeće je Batri Đuković. Mi moramo da, ako hoćemo da se nešto promeni u Srbiji, koga briga bre za Vučića, čoveče, nije Vučić sam mogao da uništava naše živote. Čitava armija naprednjaka je morala i ljudi zaposlenih u državnom sistemu da nam uništava živote. A u krajnjoj liniji sve, jedna stvar u Srbiji završava na sudu. I svaki problem u Srbiji ću da, na kraju ga da uvedem na sud i rešava se isključivo kroz sud i kroz pravosuđe. Šta bi sa onim, sudi se u ime naroda? Pa, tako je. Ako se sudi u ime naroda, a narod nema uticaja na vas, što nam napišete u ime Soroša, u ime Evropske unije, u ime Venecijanske komisije, u ime suda? Šta u ime naroda? Pa mi da napravimo naš sud i da kažemo koga briga za vaš, evo sad mi pravimo naš da nam sudi. Znate, pa čekajte ljudi, gde to ima? Znači, sudi se u ime naroda. Jednostavno se reši ta reforma pravosuđa. Ja sam to pokazao. Kad bi se uvela izjava, sad zamislite, evo, šta potpisuju sudije i tužioci. Javni tužilac, zaklinjem se svojom čašću da ću javnu tužilačku funkciju vršiti predano, savjesno i nepristrasno i štititi ustavnost i zakonitost, ljudska prava i građanske slobode. I to je to. Nigde nikakva obaveza, ništa. Zamislite da se doda još jedan pasus i kaže, pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću, što nedostaje, garantujem da ću odgovarati za nezakoniti i nepravilan rad, odnosno da ću odgovarati za štetu koju uzrokujem svojim nezakonitim ili nepravilnim radom u vršenju javno-tužilačke funkcije. A to se valjda podrazumeva po zakonu. A čekajte malo. Ili, za dosadašnje, mora da stoji rečenica, pod punom moralnom, materijalnim i krivičnom odgovornošću garantujem da sam sve dosadašnje odluke donosio isključivo u skladu sa Ustavom i zakonima Republike Srbije. Takođe, pod punom moralnom, materijalnom i krivičnom odgovornošću potvrđujem i garantujem da je dokumentacija koju predajem pri stupanju na funkciju i pri zasnivanju radnog odnosa kojom dokazujem ispunjenost uslova za stupanje na funkciju autentična i originalna. Šta je problem da oni to potpišu? 2/3 ne bi smelo da ih potpiše sudija i tužilaca. Prvo, znaju da imaju stotine nezakonitih odluka. Drugo, 20% ih ima falš diplome. Evo, tužilac najvažnijeg osnovnog tužilaštva u zemlji, Ljubivoje Đorđević, kum Neše Rominga, prvo tužilaštvo osnovno, čovjek nema diplomu pravnog fakulteta, ima falš diplomu. Znači, čemu mi pričamo sa studijama i tužijacima? Oni ne bi smeli ovo da potpišu. Znači, prekida se zastara, praktično sporazum priznanju krivice, produženo krivično delo, znači još su bezobrazni, sve otežavajuće okolnosti. Sami bi napustili pravosuđe kad bi morali sudije i tužioci, identično je za sudije, da potpišu ovakvu zakletvu, odnosno ovakvu izjavu. Čekajte, pa kako izaći onda iz te proklete avlije? Vi nam pravosuđe predstavljate kao jednu vrstu matriksa, kancer. Gde oni... Ne, tako je. Matriks, paralel i svet i kancer, znači bogovi, razumete me. Znači, zakon je što ja kažem. Evo vam, ja sam dao primjer. Pazite, presuda Narodnog suda pravde. Presuda Narodnog suda pravde doneta 28.2.2019. godine. Prva, ima ih 150 do sada, nisam ih objavljivao. Gde sam ja
u tom trenutku 12, kasnije još 5 sudija, znači od osnovnog prvog do preko višeg do Vrhovnog kasacionog suda, osudio na kaznu zatvora. Zbog jedne nezakonite odluke. Svi su vidjeli ovu presudu, ja sam im pismeno dostavio, delila se u Viber grupama sudija, advokata, niko nije rekao da presuda nije zasnovana na zakon. Jer su odredili pritvor za krivično delo koje nije krivično delo, što je nemoguće. Da pitate koga god hoćete diplomiranog pravnika da li je to moguće, on će vam reći, naravno da nije moguće. Ali su oni doneli jednu takvu presudu. I to je suđenje koje traje jedan dan. Dobar dan, dobar dan. Jeste vi sudija? Jesam. Dobro. Jeste vi doneli ovu odluku? Da je pritvor za krivično delo koje nije krivično delo? Oni kažu, jesam. Jer, mislim, jasan vam je zakon, čak i ako nije nepoznavanje zakona ne oslobađa krivične odgovornosti. Pa ja sam mislila da to tako može. Aha, vi ste mislili, je li vas neko pretio, je li vam dao pare, je li vas ucenio? Nije. Dobro. Sačekajte 15 minuta, spremite završnu reč. Završnu reč. Nema svedoka, ništa, sutra presuda. I rešeno. I žalba, brate, rok za žalbu i odmah žalbi. Jel nema, ne možete da se odbranite, nema šta. Jel u zakonu to nije krivično delo, izbrisano kao krivično delo? Jeste. Jer osnovna postulat krivičnog prava, propisanost krivičnog dela u zakonu, jeste. To zna svako ko je prošao pored pravnog fakulteta. Kako vi objašnjavate onda argumente za da, za ne, za bojkot? Ne, argumenti svi za ne stoje, samo što nemoguće na referendumu dobiti ne. Šta je vam? Samo što niko nije ni smeo dode do kraja. Zašto? Moja ideja je bila da bi poruka 2 miliona građana koji zaokruže ne, bila apsolutno jasna svima, pa i strancima i Vučiću, da ljudi ne žele da ovakva skupština raspisuje referendum i da se ovakvim referendumom menja ustav. To je zamislite. Posebna, tako je, to je posebna stvar, nezakonita i nelegitimna skupština. Jedini Cvjetin Milivojević pričao ovako u javnosti da. O tome. Znači, a zamislite jako da motivišete 2 miliona građana. Ali opet izašlo 2 miliona i 100 hiljada i glasalo da. Jer vi to shvatate. Znači, ajde vidimo kako funkcionišu izbori. Ajde jedno pitanje za vas. Kako funkcionišu izbori? Vi učestvujete u izbori. Ja sam bio narodni poslanik u jednom mandatu, 2016. Učestvovao sam na izborima 12. 14. 16. Radio predsjedničke izbore 17. gradske 2018. Znači, imam iskustvo. Bio sam 4 godine i malo jače, pošto je vanrednog stanja parlament konstituisan 3. avgusta 2020. godine, narodni poslanik. Znači, sve sam probao. Institucionalno i video. Bio sam i član političke stranke. Političke stranke funkcionišu kao DO, privatna firma pojedinca. Tako je napravljen sistem. Znači, apsolutno isključuju mogućnost građana zaista da doprinose i utiču na politiku u zemlji. Znači, katastrofa. U skupštini ne možete ništa da kažete. Niti svi ko sluša, niti kog zanima šta vi pričate, oduzimam vam reč, kažnjavaju nas, ja ne znam da sam sigurno jedan od 2, 3 najkažnjavanija. Izbacivan sa sednice, najviše oduzetih reči, najviše opomena. Znači, ništa ne možete da utičete, ne mogu da vam prođu, jeste možda i mojih najviše amandmana usvojeno u tom sazivu od opozicije, ali ne možete da realno utičete na... Ali ste, zahvaljujući time, po mom sudu, zahvaljujući time ste postali Srđan Nogo. Nije sporno, ali vam kažem da je to sve fikcija i predstava. I kako funkcioniš u izboru, evo da vam ja kažem. Koliko ljudi živi u Srbiji? Po biračkom spisku 6.700.000, ali tako? Brojke su rastegljive u Srbiji. Niti se zna koliko ima punoletnih, niti se zna koliko ima na biračkom spisku. Koliko se ljudi prijavilo, toliko je bilo zvanično. Republička izborna komisija mora da utvrdi pred izbore broj birača. Koliko je ljudi se prijavilo za onu pomoć kad je Vučić delio prvu... Da brojke se ne poklapaju. 4.800.000. Brojke se ne poklapaju. 50% se ljudi vakcinisalo. Koliko se vakcinisalo? 2,4 miliona. Ali jedno je da su ljudi na biračkom spisku, drugo je da su ljudi zaista u Srbiji. Dobro, slažem se. Znate, gde su ti ljudi? Ti ljudi glasaju. Ti ljudi glasaju, koji nisu u Srbiji. I to je ta razlika između 4 miliona 800 ili 5 miliona ljudi i 6 miliona 700 miliona. Sami ste rekli da Vučić nema bazu. Da, slažem se. Ovo mu je baza. Ajde, mi trčimo trku, doktore, on već ima 1.800.000 u džepu glasova. A mi krećemo s nule. Kako mi možemo ga pobediti? Ne može imati. Milošević je pao na prvim izborima kada je opozicija pokrivala sva mesta. Milošević ima ozbiljnu opoziciju, to tačno. Tačno. Jeste. Dobro. Kako je muljao Milošević na izborima? Na Kosovu. I kad je ostao bez mogućnosti na Kosovu, tad je pao. Dobro, ali je... Sad se mulja drugačije. 20 godina se mulja drugačije. Sad vam objašnjam kako se mulja drugačije. Sad se projektuju izbori. Muljuje, brate mili, i Demokratska stranka je muljala, isto to primenjuje i Vučić. Samo je on mnogo alavi i sve uzima sebi. Ovi su malo davali drugima da bude to malo, ono, aj kao... Umivenije. Tako je, umivenije. A ovaj je toliko alav da sve sebi uzima. Znači, kad vi odete u inostranstvo, vi treba da odete u policiju i da odjavite boravište iz Srbije. Znači, odjavite ličnu kartu.
Sad pitajte ljude koji su odlazili u inostranstvo i koji su išli u policijsku stanicu, bilo je i javno svedočenje o tome. Odu u policijsku stanicu, ja poznajem ljude koji su to radili. Odjavljuju boravak, a kaže im policija, jao, gde ćeš da odjavljuješ boravak, bit će problem kad se ponovo budeš prijavljivo, mi ćemo napisati da ti nisi na toj adresi, ali ne ti ostane lična karta, koga briga. Što je uvodu? To znači svi imaju ovde upis u birački spisak jer se vode da žive na toj adresi, ali policija zna ko je preko. I to je taj broj, ta razlika, naši koji su pobegli iz ove zemlje, žive preko, od Australije, Kanade, Amerike, Evrope, ne dolaze na glasanje, zato se ne otvaraju biračke mesta. Znači imate njih, imate ljudi u readmisiji, imate falš što su davali Kinezima, migrantima, pasuše, Albancima. Ali neko treba da zaokruži. Sad ću vam kažem ko zaokružuje. Pa evo vidite, ovo inače će biti i za 3. april. Mislite, možete dobijete Vučića na izborima, ali ne možete, sem ako nije dogovor. Znači ovo će biti 3. aprila. Ovako sprovođenje izbora. Pa, što su postavili upravnike zgrada, oni tačno znaju u svakoj zgradi ko izdaje stan, ko živi, ko ne živi, ko je tu, ko nije tu. Nisu oni bez razloga to radili, čitavu mašineriju imaju spremno, doktore, i glasaju ljudi. Imate firmu, ne radi više, mislim, sad radi i Topčider to, koji štampa lične karte. Firma u centralnoj Srbiji, firma u Banja Luci, rade falš lične karte, odnosno original lična karta, samo nigde nije zavedena u sistem. I ime je čoveka naša koji živi u Kanadi, ali je vaša slika. Svi su njegovi podaci, vaša slika. Odete na biračko mesto, predate, glasate, izađete, lična karta se uništava ili se vraća u sef gde stoji i idete na sledeće biračko mesto sa drugom ličnom kartom i glasate 100-200 puta sa istom ličnom kartom. E tako funkcioniše izborna krađa. To ne možete da ukačite. Imate, nažalost, kilavu opoziciju koja ne može se meri s opozicijom 90. godina, koja nije u stanju da pokrije biračka mesta. Mi smo u Dverima, dok sam bio član te političke organizacije, imali slučaj da je žena prijavila da su ju nudili na biračkom mestu da ubace za Boška Obradovića 2017. tipa 100 glasova, 500 za Vučića. I ona kao odbila, ali plašila se, nije smjela da prijavi. Ajmo da stanemo, priča znači, o izborima. Tako... Zahteva celu emisiju, a kamoli deo emisije, četvrti deo o izborima, zato ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Završni deo emisije Bez ustručavanja. Privodim polako kraju razgovor sa Srđanom Nogom. Da li se 3. aprila bira ili se glasa? Šta se dešava? 3. aprila, pa do 3. aprila ima još mnogo, mnogo stvari da se dešava i ko zna kakvi će izbora biti i da li će biti. Mm-hmm. To je o tom potom. E, hajmo prvo o vašoj tezi. Jeste spremni da se kladite da parlamentarnih izbora neće biti? Pa, pazite, nisam spreman da se kladim, jer kalkulacija je u ovom trenutku, znači, sve su opcije na stolu. I da ne bude nikakvih izbora, znači, zbog događaja na koje, recimo, mi ne možemo da utičemo, a i do toga da ne bude parlamentarnih izbora. I to mi je bliža opcija. Znači, pre bih rekao da neće biti parlamentarnih izbora. To je vaša jer, teza, zato sam znate vas zašto? Pitao, Vučić do sad i sve radio kontra. Neću se nikad kandidovati za predsjednika, pa se kandidovali. Zašto sad njemu treba da verujete da će da raspiše parlamentarne izbore? I logičnije mu je da ih ne raspiše. Znači, on je postigao dogovor, jer želi zajedno, znači, da podijeli sa opozicijom odgovornost, znači, za Kosovo i Metohiju, ali vidi da je kvaka neka u svemu tome i da će, da mu gazde rade o glavi. Nije glup, ja ponavljam, on je lud, ali nije glup. I jasne su mu i sabotaže iz njegovih redova, ponavljam, ovo sa EPS-om je možda najdrastičniji primjer koji javnost može da vidi. Svakako ćemo imati restrikcije u izbornoj godini, što njemu nikako ne ide u prilog, niti bi to želeo da dozvoli, ali ne vjerujem zato da će ići u parlamentarne izbore. Znači, što mu je sigurno, sigurno ovakvu skupštinu neće moći da ima i ići će na to. A što se tiče izbora, ako se desi, ako se održe, pa jasno je šta se očekuje posle njih. Narodna ulica. Ako se vratite unazad od 16. 17. 20. uvek ste imali proteste i svaki izbori žešće i veći. 20. su bili malo odloženi zato što je bila korona, pa su na to tinjali. I onda kad je 7. bila buklo i nezadovoljstvo i zbog izbora, i zbog zatvaranja, i zbog svega. Znači, šta bi posle bio svakih povod izbora, novih demonstracija? Pa čekajte, zamislite, izađete i kažete ljudi na još 5 godina vlasti Aleksandra Vučića. 80% ljudi misli da mu je mesto u zatvoru, ne da ne glasa za njega, nego ga mrzi. Ozbiljno ga mrzi. Znate, ako mislite da Vučić ne zna i nema ankete, ima najbolje ankete. Ne ove lažne što se na serviraju javnosti, ja bih sve anketare da prođu kao ona anketarka Sebastijana Kurca.
koja je uhapšena zbog lažiranja i nameštanja anketa izbornih. E, tako sve, od Faktora, Plusa i Strategika do, ne znam, Demostata i NSPM-a, svi trebaju da odgovaraju. Zato što falšaju ankete. Čak i Đorđe. Pa, falša ankete, da. Znači, kako vi možete da date anketu gde vam 80% ljudi odbije učešće u anketi? I vi onda njih raspodelite. Demostat se ogradio da je... Znate čemu služe ankete? Ankete služe da ubiju volju kod naroda, da je bilo šta moguće promeniti, i ankete služe da pripreme, jel te, rezultate koje će oni objaviti, koje su oni dogovorili. Jer sedno dogovore se ko koliko ima, to gazde raspodeljuju, naravno, strane, i oni, ok, zadovoljni smo i vesla i dalje. I to tako funkcioniše. Problem, kažem, sa Vučićem je što je najalaviji, pa baš i nije da podeli. I sad imate jedan paradoks. Kaže Dragan Đilas, pada Aleksandar Vučić. Opozicija ga ruši, Vučić 48, odnosno SNS, a SSP, odnosno ta koalicija Narodna stranka, 25%. I sad vi gledate i pitate ko je to lud. Znači, kakva je to poruka za ljude koji su protiv SNS-a da izađete i kažete rušimo ga sa 25%, on ima 48, pod on tu sam pravi vlast. To je potpuno, znači, i to za Beograd. Pazite, to je potpuno suludo. Znači, to je u stvari trgovina i projekcija. Đilas kaže, vidi, meni dosta 25%. Toliko mi daje i ja sam zadovoljan. Što naravno, da, druga je stvar da pitate po Srbiji i kažete Đilas 25%, smijeće vam se gledati vas kao budalo. Ko glasa za Đilas? Ali, kad budu čuli još vlada Vučić, narod će izaći da protestuje nezadovoljan. E, zato opozicija učestvuje na izborima i zato to priča da se nametne narodu. Jer ne može da ga narod, nju narod ne prihvata. 7. jula 2020. Videli su kako su prošli, dobili su batine. Znači, moramo da se nametnemo narodu i onda šta ćete ljudi kad se protiv izbora, kad je krađa izbora, pa nas su pokrali. I onda šarenoliko od Radulovića koji je vikao za prošle izbore da je pokraden, vikat će i za referendum možda, mada je to sve trgovina za treći, da bolje prođe, pa do, ne znam, Đilasa, eto, nas su pokrali, bolje nemate, druge nemate, morate nas da prihvatite. I to je upravo ta trgovina, znači, opoziciju zanima Beograd. Da se malo poprave, da oni udome svoje, da malo oni, ovaj, jel te, napune džepove, mislim, Đilas ne mora, ali ostalima je urgentno možda više nego njemu, on ima dobre zalihe. I to je to. I sad zamislite Srbiju, ovde nema, kažu ljudi, fali nam treća opcija, nam fali druga opcija. Mi imamo jednu opciju, to je vlast i opozicija, oni rade zajedno. I oni su za isto gazdu, istu agendu, istu politiku. Kad pitate jedne i druge po svim ključnim temama, pa oni se ne razlikuju. Jedni bi samo brže, jače, bolje. Znači, ako Vučić nas vakciniše i zatvara malo, Đilas bi brže, jače, bolje. Više bi nas zatvarao i više bi nas vakcinisao. Da ne nabrajam i ostalo. I čim se pojavi neko treći, vidite paničnu reakciju. Novak Đoković. Da vam nije čudno što niko nije iz opozicije podržao Novaka Đokovića? Mislim, njima je jasno posle svega ovoga da Novak ide u politiku. Kad završi tenisijsku karijeru i jasno je da je to prejak kandidat. I odmah im je to zasmetalo, zato su mudro ćutali, odnosno preko svojih Twitteraša i društvenih mreža su ga napadali. Mm-hmm. Jer, setite se, sad se na Twitteru pojavio njegov zdravstveni karton, odnosno podaci zdravstvenog kartona Novaka Đokovića, njegov rezultat PCR testa. Kako je to moguće? To je krivično delo, to je zaštićen podatak. Ko je to dostavio? I to dolazi od opozicionih Twitteraša, a setite se kad su to radili za Kornica, Zlatibor Lončar ili Slavica Zukić-Dejanović. Kad su oni mlatili, iznosili podatke iz kartona ljudi koji su smetali Aleksandru Vučiću, pa vikali ovaj lud, ovaj ovo, ovaj ono. Sad jedni i drugi, znači, rade isto, zloupotrebljavaju naše podatke. Zdravstvene podatke. I ovde, u konkretnom slučaju, Novaka Đoković. Znači, Novak Đoković je najbolji naš teniser. Da li će ići u politiku, to je njegova stvar. Znači, to što podržavate Đokovića ne znači da podržavate familiju. Ja i njegovog oca mogu da razumem. Znači, prvo, radi se o njegovom sinu, drugo, on je i novac iz kuće, i zlato iz kuće, i vredne predmete prodavao, on i majka, da bi to isfinansirali. I 2010. ako se sjećate, kad je bio Švorc Novak Đoković, na početku karijere, kad su se pozemljivali u zelenaša, odbio je 10 miliona da igra za Engleze, da promeni zastavu, da bude britanski. Znači, to je kapa dole. Znači, taj deo mogu da razumem. Ne mogu da razumem ni ponašanje taste, ni ponašanje Đokovića u nekim drugim poslovnim odnosima, familiji. Ali Novak nema veze sa tim ljudima. Znači, ne može on da odgovara za svoju familiju. I šta se dešava? Kad je čovjek podržao proteste, je li ga vlast odmah sastavila, udara ga preko tašte? Pritom, on ima 3% u toj firmi, koja je firma Neša Rominga, pa je on prepisao pola firme Nikoli Petroviću. I Nikolu Petrović i Neša Rominga ćute, nego je sad sporna tašta Vera Ristić sa 3%. Mislim, potpuno suludo. A onda on izađe da se pravda i da pegla taštu
Kaže, ne podržavam ja političara, ja podržavam narod. E onda ga sastavi N1 i Nova S za onaj Milan Gale Muškatirović, kako je uzurpirao teren, kako ne plaća zakupa, kako je nelegalno ušao u deo zaštićenog parka Slobodiocima Beograda, kako zida i ostalo. Po vama to mu je znači, poruka između šta ga čeka, i nakon, pa proće ko Bogoljub Karić. Proće ko Bogoljub Karić, a nije da nema materijala za familiju ozbiljno, mogu da mu pokapsi celu familiju. Šta misliš što on mora da sedi sa Vulinom? Pa pegla familija, ja sam to pričao za Bitcoine, kako su ga tu namestili za onu aferu, mislim, što traje vezano za Nišlije. Znači, ali čovek, znači, sad zamislite njega, najbolji sportista na svetu. Najuspešniji teniser u istoriji tenisa. Ima 600 miliona. Uradio sve po zakonu i kako je prošao u Australiji. To je isto poruka Vučića vezana za Rio Tinto. Ja sam na Twitteru prvi objavio da je Scott Morrison predsjednik vlade Australije, odnosno premijer njihov, čovjek Rio Tinta. Još pre 5 godina, 2016. se borio da se ne podiže rudna renta Rio Tintu. Pa su onda dan kasnije se javili drugi koji imaju veću vidljivost, jer znate, ja nemam gde drugo, svi kradu moje ideje. Svi kradu moje ideje, a ja sam kao udbaš, nećemo kao noga da spominjemo koga briga, ali moje ideje su sjajne i svi imaju veću vidljivost i šta ćete. Dan kasnije izvuku da je šef kabineta 2018. bio lobista Rio Tinta. Svi oko Morrisona su lobisti Rio Tinta. I ovo jeste poruka Đokoviću, odnosno Aleksandru Vučiću, upućena. On je to jako dobro razumeo, sve što se desilo. Sada da se vratimo na gradske izbore. Evo, pitajte me šta je opozicija i koja je opozicija. Pa da li je opozicija, ako već hoće grad, ako ima to isključivo fokus? Da li... Razgovarao sam, da budemo precizni, razgovarao sam sa zamenikom predsednika SSP-a Borkom Stefanovićem, koji kaže oni neće samo grad, oni idu da pobede na sva tri nivova. Sa 25%. Pa dobro, to su okay. Polazne tačke. Ko zna šta će se desiti do 3. aprila? Reću vam i kako može da se pobedi Vučić, ali da se vidimo za grad. U gradu Beogradu da li neko pominje temu gradskog prevoza, koja je najvažnija tema? Ne. 43 milijarde, 42 milijarde nas košta gradski prevoz godišnji. Može sve da se isfinansira za 15. Dotacije grada su 30 milijardi. Znači možete da uvedete besplatan gradski prevoz, jer već grad dotira i dotirao bi duplo manje nego što treba da dotira i GSP bi super funkcionisao. Ne, niko ne pominje. Komunalna policija, ovaj sad zapošljava nove komunalne policajce, samo se povećava represija. Niko te pominje ukidanje komunalne policije. Da se infostan vrati na 2006-2008. Tri puta je bio manji tada infostan. Znači, umjesto, ne znam, stan u centru Beograda od nekih 80 kvadrata u širem centru, umjesto 15.000 plaćaju 5.000 ljudi. Zar to ne bi bilo apsolutno pozdravljeno i ubili biste u Beogradu? Ne, niko te teme ne govori. Pazite, besplatan prevoz. Tu jedini ludi Srđan Nogo govori, jel tako? Zato što sam udbaš. Pa to ne odgovara udbašima koji stoji iza Neše Rominga i Save Terzića, koji drže taj bus pos. Znate, o tome se radi. Dobro, je opozicija znači, onda po vama može da dobije Beograd ili ne? To je jedan isti sistem. Evo, uzmite jedan drugi primer. Malo pre smo pominjali medije, medijsku scenu u razgovoru i sad imate tobože opozicijone medije. Odnosno, ja kažem, jedina televizija koja postoji u kablu, koja je opozicijna je KTV. Da možete dođeti da čujete najrazličitije mišljenja. N1 i Nova S apsolutno to nisu, oni štite i pokrivaju Vučića. Pa sam dao i onaj primjer iz Laznice. Malo nek nastruju, jel tako žagubice. A sad imate, kako funkcionišu te dimne zavese. Imate, kupio je Šolak Southampton, tako. I jao, sad on je dao 100 miliona, 120 miliona, kaže da ruši Vučića iznutra jer će imati glas. On je kupio prava na prenose 600 miliona od Telekoma, mislim kako su to gluposti. Da Šolak hoće da ruši Vučića. Da umjesto Southamptona, što nije dao 100 miliona, ne 100, 20 miliona, da se ruši Vučić, znate za koliko bi pao? Pa za 2 meseca. Samo zamislite ovo. Za 700.000 vi ćete pokrenete i godinu dana da radi dnevna novina. Napravite dve novine. Dnevno. Pokrenete jednu, dve televizije. I no, dobro, imate danas kanala. I Novu S, pa samo nemate neki uticaj. Pa zato što nemate uticaj, kakav im je program. Zamislite KTV-u, da neko da milion da uloži u produkciju. Da vi 3 meseca uzmete neplaćeno, da možete samo se baviti novinarskim poslom. I da dovedete, da pokažete model, znate. Jer kako svi zamišljaju, ajmo svi treba da se okupimo, da rušimo Vučića, ali samo ja da se pitam. Čekajte, kod nas to je i na jednoj i na drugoj strani, i na trećoj i na petoj. Svaka politička opcija misli da isključivo njeno mišljenje treba da postoji. Što nije normalno. Znači, prirodno je da budemo različiti. Patriota možda ima najviše, ali su najneorganizovaniji, a nemaju novac, ova druga strana ima novac. I sad oni žele da imaju monopol. Svi vi nas da podržite. Čekajte malo. Mi možemo da se saberemo i da ga rušimo ako pričate o izborima, samo na jedan način. Jedna lista.
I to ne političkih stranaka, nego pojedinaca iz političkih stranaka. Znači, samo jedna lista. Znači, gde će biti pojedinci koji će se skupiti u pojedino onoga što može da nas skupi, a to je sve privremeno. Godinu dana, oročeno, vlada nacionalnog spasa ili tehnička vlada, zovite kako hoćete. Znači, šta radimo? Reviziju svega. Da utvrdimo šta je ko potpisao. Znači, od tog Rio Tinta do bilo čega drugoga. Znači, sve što smo se potpisali, sve obaveze, ugovore, kredite, sve, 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 samo da vidimo šta je i kakvi su to pravni poslovi, da bude to dostupno javnosti, šta imamo od imovine, šta smo imali, šta smo otuđili. Sve se fino popiše, da znam, za godinu dana. Očistimo pravosuđe. Jer ovo pravosuđe u krivičnom delu. Znate, vi kad ne pokrenete postupak protiv batinaša i Šapca, vi ste u krivičnom delu. Sve i jedan tužilac u Šapcu bi morao da bude uhapšen. Zato što nije radio svoj posao. Krivično delo ne čini. Jer nemoguće da nisu videli one scene. Svako je vidio. To očistimo i spremimo izmenu ustava, odnosno izmenimo ustav. Uvedemo obaveznu izjavu. Znači, što je valjda prirodno i normalno. Ono što vi hoćete, potpišete i to garantujete. Ako neko garantuje Zrenjaninu urgentni problem sa vodom, za godinu dana Zrenjanin ima vodu, ako nije za godinu dana ispunio doviđenja, odgovara, ako nije sam podno ostavku, to je krivično delo. I to je jedino što tehnička vlada može da uradi i kažem, opet i ljudi. I znate šta je tu problem? Prvo, nikome ne odgovara da se utvrdi revizija šta je rađeno. Zašto su svi bili u zadnjih 30 godina na vlasti. I svi imaju putera. Kako može Đilas, ako mislite da nije ukradeno, da je Đilas nije uzao dinara na mostu, a ukradeno 300 miliona evra sa mosta? Ili koliko je koštao bulevar? Pa naravno da je umešano to i to njemu ne odgovara. Ne odgovara bilo kome koji je bio u vlasti. I to je taj naš problem, nažalost. Ali slušajući vas, kao da slušam pomeri. Da čitate sporazum sa narodom. Dakle, tamo je bila jedna lista i tamo je bila privremena tehnička vlada. Tamo su bile, samo vam kažem, znači ja sam taj sporazum s narodom kritikovao, prvo zašto nema nikakvih garancija. Drugo, ljudi bre neće više na majke. Što to znači? Bavim se ozbiljnom politikom, pa mi veruju na majke. Izjave nije bilo. Potpiši, prijatelju, što hoćeš i garantuj. Drugo, oni su se okupljali tobož oko nekog programa. Ne možemo se okupiti oko programa. Previše smo različiti ljudi. I što je prirodno i normalno. Ali možemo se okupiti oko ovih tehničkih stvari, oko slobode i fer izbornih uslova i slobode medija. Ali oni i to izgleda tačno tako. Možemo se okupiti oko utvrđivanja i revizije svega i možemo oko čišćenja pravosuđa i oko izmene ustava. Svi su nezadovoljni pravosuđem. Svi kukaju na to pravosuđe, ali niko neće da kaže šta treba uraditi. Kao što su svima usta puna promene sistema. Pa ljudi, kako se menja sistem? Nije menjan sistem samo u Srbiji, menjan je širom sveta. Znači, ne znam, u bivšim Letonija, na primjer, ili Estonija, pa do Singapura. Pa ljudi koji sad rade u državnim institucijama napolje, dolaze drugi. Znači, ne možeš da menjaš, ako ne menjaš pojedince koji čine sistem. Nije sistem zgrada ljudi, sistem su ljudi koji rade. Ako 20 godina radiš u kriminalu ili 15 ili 10 ili 30, ne možeš da radiš sad više pošteno. Jer su oni umreženi, zatvoreni i to je to. Prosto je tako. Znači, moramo da zamenimo te ljude i onda moramo da vidimo šta se desilo. Mi imamo jedan neverovatan rudnik. Mi pričamo o Rio Tintu, o tim glupostima, o Dandiju. Pa znate vi kakav mi rudnik imamo? Ništa drugo da ne radimo, samo to da radimo. 200 milijardi pokradeno od nas. Pa trećinu da vratimo. Pa rešili smo sve naše probleme. Samo je to rudnik, bre, da utvrdimo šta je ko pokrao, gde su naše pare, njih pokapsimo, osudimo i vratimo pare. Nema drugog posla kud mi napred da idemo. Gde napred, sve ste pojeli, sve ste pokrali. Nema za nas budućnosti i nema napred. Ko su vaši prirodni, onda, saveznici na političkoj sceni? Odrekli ste se, odnosno, više nemate poslanički mandat, odrekli ste se uloge u nekoj političkoj stranci. Vi ste kao Maverick na političkoj sceni, znači sam svoj, sam izdat, sami gurate svoju priču. Znate da je to neodrživo. Znate da je to put zvezde padalice. Pa, možete dobro, da zasijate, padite. Ali ćete se ugasiti kad tad. U svakom slučaju, znači, to je neki teret koji ja treba, znači, koji sam put, koji sam ja izabrao i pokazat će vreme. Ko je bio u pravu. Ono što sam htio da kažem, znači, baš zato što sam prošao sve što sam prošao. Ja kažem da sam nezadovoljan načinom koji je ustrojen politički sistem. Ne možete menjati sistem boreći se na način koji je sistem propisao. I ne postoji bilo koja organizacija da mi je politički saradnik i saveznik. Ali postoje pojedinci u svim političkim organizacijama koji bi bez problema mogli, koji jesu ljudi sa kojima bi mogao da sarađujem i da menjam Srbiju. Ali kažite mi primjer, u srpskoj istoriji, osim 45. Gdje je sistem menjan van sistemskim instrumentima. Ali meni kažete kad je menjan sistemski? Kad je menjan sistemski? Izborima.
A gde postoje izbori u svetu? 100 miliona ljudi glasalo za Trumpa? Ja govorim o revoluciji 45. godine, to je bio neki reset, to je bio novi početak. Majski prevrat 903. Mislim, kod nas su prevrati revolucije vrlo česta stvar. I ovo će se završiti u krvi, zato što, nažalost, ne postoji ta politička svest i ljudi koji čine političku elitu ne vide dokle nas vode. Jer mi nemamo kud dalje, ovde je narod totalno izgladnao. Znači, opcija ili ćemo svi pomreti ili ćemo u krvi napraviti to. Šta predviđate? A znate šta je problem sa tom revolucijom i sa krvi? Znači, to jako dobro gazde projektuju. To projektuju u celom manje više svetu. Jer kad imate tako zatezanje situacije, gde već gori koliki su protesti širom sveta, širom Evrope, a vi zatežete i dalje. A to je jasno da su žrtvovane političke elite. I da im treba upravo to da očiste do sadašnje političke elite, mrtva usta ne govore i da su prodali, mislim šta prodali, oni su za njih buba švabe. Njih preziru više nego protivniki. To ali sigurno pre te seče, sigurno se regrutuju novi. Pa naravno. E sad, zavisi od naroda. To je naš problem. Što narod apsolutno ne veruje nikome, što je dobro, i prezire postojeću političku elitu. Ali je toliko ubijen u pojam da ne želi da se bori više za sebe samoga, a kamoli za drugog. I zato je moguće da nam prođe u tom besu bez problema instalacija potpuno novih i za 4 godine mi više nećemo postojati. I to je, i zato ja pričam i upozoravam i zato se borim. Znači, prosto ja radim što je do mene. I kažem, u svakoj političkoj organizaciji sigurno velika većina običnih ljudi, novih ljudi, apsolutno verujem da bez problema mogu da se nađu zajednički jezici. Jer svima je stalo, znači, do poštovanja Ustava i zakona, do garancije ličnih sloboda i prava i do jednog normalnog društva. Znači, da treba jednom da se poduče crta i da svi oni koji su nas upropaštavali odgovaraju. Jer nije, ljudi, nije sad svaki član SNS-a se, ne znam, obogatio ili svaki član DS-a ili bilo šta. Čekajte, to je mala grupa ljudi koji su međusobno jako dobro povezani i jako lepo sarađuju. Jedna mala kasta, znači, na čelu toga, naravno, su službe koje su nas prve izdale, službe bezbednosti ove države, koje su prve izdale državu i koje su projektovale ceo ovaj politički sistem i koje ga kontrolišu. Oni su stvorili sve tajkune, oni su posisali svu krv. I budite sigurni, znate kako će se vraćati ovi Vučićevi dugovi krediti. Znači, kažu Kinezi, dobro, dođite na pare, nećemo da vam uzivamo kao Crnoj Gori zemlju, ali morate da nam vratite. Neće biti hapšenje i procesiranje naprednjaka, bit će sportski ribolov. Uhvatim, slikam se, poljubim i pustim. Kao što su i oni Dulića vukli i Sašu, ovog ministra poljoprivrede, Dragana bije, tako. Znači, neće tu biti ozbiljne odgovornosti, sem za Vučića, ali on njima ne treba živ, samo meni treba živ. I ja vičem bolje zato što njega uhvatim, osudim, on svedoči protiv svih i protiv stranaca, sve poništimo i vratimo naše pare. Ali svi ostali, njegovo okruženje i njegove gazde ga žele mrtvi. I on će, nažalost, tako da prođe. E, pazite, znači, vratit ćemo mi, ima da nam uvedu porez na stan 20%. Od nas će oteti sve da bi vratili sve te obaveze i dugove. Neće oni vraćati od onoga što je od nas opljačkano i pokradeno. Zato vam kažem, ako hitno se ne trgnemo, ne da će da nam kopa Rio Tinto, ima da nam kopa sve živo. Hoćete doći posle izbora? Gde? Ovde. A doći ću ja uvek kad me vi pozovete, ja zaista nemam problem i zadovoljstvo mi je da kažem da dođem, jer mislim da se ozbiljno pripremate za emisiju i da su jako zanimljive teme i dobro postavljaju pitanje. To definitivno, ajde da kažem, na YouTube sceni ili na bilo kojoj medijskoj sceni danas nedostaje. Znači, širok dijapazon gostiju, svako može da dođe da kaže, ali postavljate i pitanja. Nije da pustite nekoga da radi PR i samo da priča. Služimo narodu. Pa, naravno. Ali izvinite, znate šta ste zanimljivo rekli? Rekli ste 45. Imam ovde zakon o nevažnosti pravnih propisa donetih pre 6. aprila 1941. godine i za vreme neprijateljske okupacije. Nama treba, verujte mi, toliko je zakona nenormalno doneseno. Znači, mi smo prepisivali zakone, čak sećam se svoje vremeno dok sam još studirao prava, nisu ispravljali hrvatski, smo prevod koristili nemačkih zakona, nisu ispravljali reč. To je bilo potpuno ludilo. Znači, nama treba jedan zakon. A meni zamerate što Marksujem u danas. Ne, nisam vam zamerao, ja sam rekao vrlo hrabro i dobro je što neko uopšte priča o idejama i izlazi iz klasičnih šablona u ovako jednoj učmaloj političkoj sceni gde su ideje postale potpuno nebitne, sve kombinacije interesa. Nama treba jedan takav zakon o nevažnosti pravnih popisa doneti posle 5. oktobra 2000. Kad smo postali okupacija, kad su ove čike, znate, iz Cije lepo došli i preuzele sve uz pomoć naših... To je bilo 97. Počelo 96. 97. 8. 9. 2000. A onda od 2000. ovamo. Znači, ja kad sam postavio pitanje i pokazivo slike nekih od tih ljudi, koje naravno ne možete u biografijama zvanično naći da su bili direktori CIA,
što oni ovde kažu. Znači, agenda naša, na primjer, ako smo u Beogradu, nećemo reći da smo u Beogradu, nego da smo službenici američke vlade ili američke administracije. Nikad ne kažemo da smo iz CIA. Da li su se sretali, pa svi se političali tresti. Zašto su se sretali sa njim? Zašto su to pravi gospodari i gazde Srbije? Nadam se da će ih imati nekad u emisiji. Pa nećete ih imati u emisiji, ali vidite, ja se nadam da ćemo na nekoj nacionalnoj frekvenciji uživo gledati kako izgledaju ti sastanci, pošto sam, ja ne pričam na pamet. Znate, nije Srđan Nogo sad zamišlja i izmišlja. Znači, ja postoje stenogrami, beleške, transkripti, dokazi koje ja imam, koji su državna i vojna tajna i u Srbiji i Americi. Da se ne lažemo, to su sastanci koji nikad nisu održani, za koje se ne zna van krugova bezbednosti, na primjer. Znači, oni to drže kao strogu svoju tajnu. I svi su dokumentovani. Ja sam već pokazivao, objavljivo sam audio razgovore Darka Šarića, objavljivo sam iz Balkanskog ratnika, objavljivo sam gomilu podataka sa državom tajnu. Znači, za sve što pričam, ja imam materijalne dokaze. Zato se mene plaši. I zato Srđan Nogo ne odgovara nikome, zato što ja jako dobro znam kada pričamo svima njima gde su šupi, šta su sve radili i ko su im prave gazde. E, zato sam ostavio završno pitanje, ali kratko. Sudbina procesa protiv Darka Šarića, sudbina procesa protiv Dijane Hrkalovića. Ako se sjećate, pre par meseci kod vas u emisiji, ja sam vam tad rekao znači, da Darko Šarić izlazi, odnosno šta je dogovorio. Ja sam 2014. kad je predao se Darko Šarić, par meseci pre toga znao da će da se preda, dok su bili pregovori, to recimo Vučićevi koalicijski partneri nisu znali, znao je samo on i njegovo okruženje, što su pregovarali prirodno i normalno. I bilo je samo da li će se predati u toku kampanje, u vreme izborne ćutnje ili dan posle izbora. I pošto je procenjeno da im nije više potrebno da dobijaju izbore, predao se odmah posle izbora i dogovoreno je 4 godine da leži, 6 godina da bude osuđen i da bude oslobođen za drogu, za odgovara za utaju poreza i kasnije na Ustavnom sudu da utaja poreza padne zato što je zastara. Znači, ni dana druže, on je ležao, koliko, skoro 8 godina u pritvoru, 7 godina i 9 meseci, mnogo duže, jer su se umešale opet strane službe koje su ga i hapsile i vodile celu operaciju Balkanskog ratnika. I zato je otežan taj dogovor. I sad, znate šta je tu problem? Znači, optužnica, ja sam to rekao, tako napisana da bi ga ja oslobodio bez problema. Jer ja bolje znam i od samog Darka Šarića, jer on nije slušao razgovore svojih saradnika i zaboravio šta je on pričao, a kamo li ostalo. Bolji od tužioca, znam šta su radili u Mošinoj vili, kako su Pajtić, Tadić, Zagorka, Miljko Radisavljević, Miki Rakić dogovarali, Ivica Dačić, kako da izađu iz slučaja Šarić. I to je naravno dokumentovano. Ali, što se Darka Šarića tiče njegove sudbine, on će da reši to u Srbiji. On se više u zatvor ne vraća. I to se znalo, on već par meseci traže na kuća na koju možete izađe na nanogicu. Ako mu je sve oduzeto, otkud sad kuća, to bože, nađena od kuma. Ali Amerikanci, koji naravno sve to prate, kad god budu htjeli, bez problema će da pokreju proces protiv Darka Šarića. Jer znate, nije on radio jednu tranšu droge, nego radio mesečno, svakog meseca je radio tu drogu. Dijana I sve su dokumentovali i uvek mogu da otvore postupak. Dijana Hrkalović? Što se tiče Dijane Hrkalović, ona je još jedna od nezgodnih svedoka protiv Aleksandra Vučića. I malo pre smo pričali, ono na čemu treba insistirati, tu se vidi da nema te opozicione medije. Ja još uvijek nisam video da su objavili iskaz Veljka Belivuka i Marka Miljkovića. Marka Miljkovića 4 rečenice objavljene, a dao je 7-8 strana. I kod Velje Nevolje samo fragmenti. A to sve imaju i Nova S, i N1, i Newsbox Adria. Zašto ti novinari ne objave taj iskaz? Znate šta je sve napisali ljudi u iskazu? Znači, Miljkovića u iskaze da se smrzdate. A i sad da ne pričamo šta je sve rekao, može da bude posebna emisija, mogu ja to da objavim. Ali, tu se vidi sva ta trgovina, ali taj postupak kako se budu primicali izbori, sve svakako će biti vrlo aktualizovani. Kad budu krenuli da pričaju i da iznose dokaze, ja ne bi bio Vučić u koži. To nije, ja sam to tad rekao, nije postupak protiv Veljka Belivuka, nego protiv Aleksandra Vučića. Hvala vam što ste učestvovali u ovoj emisiji. Hvala vam na pozivu. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Bez ustručavanja. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.